dobroveče. Evo nas na kraju u nedelji u kojoj smo se suočavali sa nekoliko godišnjica. Suočili smo se sa 20 godina 9. marta, suočili smo se sa 5 godina od smrti Slobodana Miloševića, u prevodu 11 godina odlaska njegovog sa vlasti. A suočili smo se pre svega sa, ja ne znam koje to broj godine, i svako od vas ima svoj utisak, koliko godina govorite da stvarno ovako više ne može i da nije to normalno kako živimo i da su neophodne promene, pa da li se to zove promene, da li se to zove preokret, ali da nešto mora konačno se desi. Šta je to što danas mislimo da treba se desi, koje su to promene, koji su to preokreti koji su potrebni Srbiji, da li su uopšte mogući, ko treba da ih donese, kako treba da ih donese i šta sve treba da se promeni. Večeras u emisiji Utisak nedelje, Nataša Kandić, dobroveče. Dobroveče. Direktorka Fonda za komunitarno pravo, Aleksandar Vučić, dobroveče. Dobroveče. Potpredsednik Srpske napredne stranke, Vesna Pešić, dobroveče. Predsednica političkog saveta LDP-a i narodni poslanik. Pre nego što odemo na pauzu, najavljujem šta je prvi deo našeg razgovora. Dakle, jesu li te promene izbori? Da li izbori mogu da nam donesu te promene? Kakva je razlika u tome kad izbore traži LDP i kad ih traži Srpska napredna stranka? I da li je motiv da se traže izbori kad se govori o Srpskoj naprednoj stranci interes Srbije ili njihov lični? Da li je razlog za žurbu, za izbore, strah od povratka Šešelja? A šta je motiv Srpske, to jest liberalno-demokratske partije? Posle pauze. Mesnata slanina, 355 dinara po kilogramu. Ništa bez Matijevića. Budiš se posle noći provedene na poslu? Potreban ti je novi revitalizirajući balsam sa dvostrukim dejstvom. Umiruje kožu posle brijanja i licu daje novu energiju. Za tako budan izgled. Novi Nivea For Men balsam sa dvostrukim dejstvom. Ono što muškarci žele. Vaše vreme za ručak je isteklo i ako želite da nastavite, morat ćete da doplatite. Ovo sigurno ne biste prihvatili. Zašto onda prihvatate ovakav internet? Novo u VIP-u. Neograničen internet po fiksnoj ceni. I uz to fantastični Asus Netbook po ceni od samo 9.990 dinara. VIP. Druga priča. Antibiotici, nepravilna ishrana, stres vode do poremećaja ravnoteže crevne mikroflore, glavnog uzročnika digestivnih problema, zatvora, lošeg varenja, nadutosti, dijareje. Sa izbalansiranim kompleksom bakterija, Linex uklanja uzročnike vaših digestivnih problema. Linex obnavlja crevnu mikrofloru i obezbeđuje dobro funkcionisanje vaše probave. Linex, izbalansirana mikroflora za zdravu probavu. Pre upotrebe detaljno proučite uputstvo. U indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Dosta vam je ribanja. Probajte Cilid Bang. Pre sam morala da ribam kako bih ovo očistila. Ali sada koristim Cilid Bang. Raspršem, obrišem i pogledajte. Sve je čisto. Čak i tvrdokornu prljavštinu u kupatilu sada mogu lako da očistim. Dokazano je. Cilid Bang je čak do 4 puta efikasniji. Pogledajte, potopit ću ove dve pločice obložene kamencem. Cilid Bang je zaista sve očistio. Cilid Bang i prljavština nestaje. Probajte i Cilid Bang, snažni odmašćivač. Uživam u svakom trenu i u sebi budim ženu. Ukus osjećam u telu, uhvaćena sam na delu. Čuvam tajnu svoje slasti, pralinea to su strasti. Pralinea. Zavođenje ukusom. Obično se radi o jakom, iznenadnom, oštrom bolu kada, na primjer, jedu sladoled. Svojim pacijentima preporučujem upotrebu senzodajna zubne paste. Kontinuirana upotreba senzodajna pomaže da se bol ponovo ne vrati.
Mesnata slanina, 355 dinara po kilogramu. Ništa bez Matijevića. Hajmo da. Znači, Nataša, odmah pitam vas, zato što odgovore na ta pitanja da li se izbori od prike, uglavnom svi znamo šta misle Vesna i šta misli Aleksandar, ali šta je to, jer vi imate utisak da su izbori ta promena koja je potrebna? Pa ja iskreno ne mislim da su izbori neka šansa za veliki preokret, zato što je opet, to su opet iste partije, isti ljudi, nema energije, nema političara koji sada nudi zbilja nešto, to što mi kažemo, a sad da neki preokret. Pomislim, ti izbori su užasan novac, a mi imamo toliko strašnu ekonomsku situaciju, ljude pored kontejnera, siromaštvo, opet će novac da ode u političke partije. Šta dobijam? Stvar je, meni se čini u drugim stvarima. U toj jednoj odgovornosti izbori neće donesu odgovorne institucije zato što ih niko ne stvara i niko neće odgovorne institucije. I ja u tome vidim problem. Da moramo da stvorimo uslove u kojima će odgovorne institucije biti... Ali ko da ih stvori? Pa, znači, pre svega moramo da pođemo od parlamenta. Parlament mora da je odgovorna institucija. Mi sada imamo parlament koji kada ja se uvijek prepadnem, da li će da se uključi u trenutku kada ministar Mrkonjić govori, meni je muka više od tog populističkog govora, od tog njegovog načina, sad je to državna politika, on vraća porodicu Milošević, dobro, ako je vraća zbog toga što je ima nekih zakonskih osnova prema njima za primjenu, ali onda, znači, jedan ministar, to je državna politika, on odlazi na grob Miloševića, nije to, ne odlazi on u nekom privatnom svojstvu. Znači, eto, to je, na primjer, nešto što me... Ali taj parlament je rezultat izbora? Pa jeste rezultat izbora, ali parlament je kanal, neki komunikacioni kanal sa građanima. On mora, parlament mora taj da se vidi uloga tih poslanika u tome da oni hoće i da na svom primjeru stvaraju odgovornu jednu instituciju. Ne, upravo što kažete, nisu to izbori, ali zar nije parlament slika izbornog rezultata? Pa kod nas je uvek, ne znam, kad god su bili izbori, mi dobijemo isti parlament. Ako tražite promenu parlamenta, a to, mislite da... Uvek je isti parlament, uvek je ista politička situacija, ništa se... ne menja, znači moraju da se stvore neke uslovi u kojim ćemo mi imati državnu viziju, građansku viziju, političku viziju, da stvorimo odgovorne institucije. O tome u kod nas nema. Pa moramo da nateramo one koji su izabrani, da zapravo imaju zadatak. Kod nas niko nema nikakav zadatak. Imaju svi poslaničke plate, imaju ministri... Naravno, nikada ne govore tačno koliko im je plate, ali nikad se ne vidi da je, koji je to njihov zadatak? Koji je zadatak premijera, vlade? Jeste razumeni koji je zadatak Vesne koja sedi u parlamentu? Pa moram da priznam da se i poslanici i poslanice, one koje uživaju poverenje građanstva, da se to izgubi u onom parlamentu u kojem dominira jedan populizam, jedna... Da kažem, kod većine se prepoznaje neki sitni politički interesi. Nema ničega što je u interesu države, u interesu građana, u interesu nekih budućih generacija, stvaranje nekog nasledstva. Mislite da jednako, kad kažete nema ničega, mislite da jednako ni Srpska napredna stranka, ni LDP ne rade ništa? Pa to je jedna slika mene... zainteresovane građanke kad gledam. Ne, meni je to... I ne vidim da je ni prošli parlament, ni budući parlament da će biti, da će biti drugačiji. Da, zato što ja ne vidim tu energiju za... Opet ponavljam i po ko zna koji put energiju koja teže stvaranju tih odgovornih institucija. Ja vidim samo da postoje desetine politika i da ne postoji ono što je državna politika. Vesna, da bi se složili sa tim?
Da li mi što se slažem sa ovim što je govorila Nataša, da li mi što se ne slažem? Prvo mislim da se Nataša malo previše fiksirala baš za parlament, zato što, nažalost, situacija je takva da politiku države između dva izbora, četiri godine, praktično vodi vlada. Ja moram da kažem da mi nikad nismo stavili ni jedan zakon, izuzev dva, poslovnik i zakon o Narodnoj skupštini, mada nama niko ne brani, ali na dnevni red, ako poslanici, bilo iz moje stranke i stranke gospodina Vučića, pošto Nataša nije, nema stranku u parlamentu, da će ako bi poslanici predložili zakone, recimo mi stalno predlažemo, imamo na inicijative zakona, to se, pošto to ljudi obično ne prate, kad se pravi dnevni red, onda većina koji se vi nešto predložili, jednostavno to se ne stavi na dnevni red. Ja moram da obavestim da recimo ni jedan put nismo stavili na dnevni red ni jedan zakonski predlog, recimo pokrajine Vojvodine. Uvek nam taj dnevni red piše vlada. Znači, ona nam daje zakonske predloge. Znači, to je, prema tome, ako govorimo sada o ciljevima, o institucijama, a naravno da i parlament, upravo zbog ovoga što govorim, nema tu pravu ulogu, zato što u stvari kao nekakva, kako da kažem, niži sprat izvršne vlasti, a pogotovo što i sami poslanici nemaju dovoljno samostalnosti da nastupaju zbog onih blanko ostavki, zbog raspoređene te ogromne moći u partijskim vrhovima, tako da i oni ne mogu da nastupaju ni u onom kapacitetu koliko sada imaju nekog prostora da to čine, upravo zbog toga, nego moraju uvijek da dobiju dozvole. Ja ne kažem to zbog LDP-a, zato što mi stvarno to nemamo. Mi smo jedina stranka koja nikad nije imala blanko ostavke i eto, to je nešto što... Ali dobro, ali kad LDP kaže da su neophodni izbori i da je to ta promjena koja treba Srbiji i da treba se desiti odmah, a opet to... Ovo što kaže i Nataša i jedan ono, veliki deo javnosti, izvinite, šta će izbore donesu novo? Doći će iste stranke, isto ćete to da se podelite, imat ćemo sve isto. Šta će da se promeni? Znate šta, ja sad mogu da govorim o tome da li je Srbija uspela da uopšte napravi jedno pluralističko društvo i da li mi uopšte uspeli u toj u demokratizaciji društva. Znači, to bi za mene bila glavna tema. Pa ako nismo, onda nam izbori ne samo ovi, nego nikakvi nam više nisu potrebni. Ne, vama treba, vi mi se zalažete vaša stranka za prevremene. Znači, možemo o tome da razgovaramo. Šta mislite da je to promjena? Šta ćete promeniti? Prevremene izborima sada, šta će se desiti? Osim što će da... To dođe koalicija Demokrate i Srpske napredne stranke. I eventualno vi znate ko će da dođe. Pa ja govorim ono što prosto ne postoji ni jedna druga računica analitička ko bi mogao drugi da dođe. Možda bi mogla da se napravi neka druga kombinacija, a ne baš ta. Znači, ja ne kažem da neće tada dođe, ne tvrdim tako nešto. Vidite, prevremeni izbori su se sad, po mom mišljenju, namestili zbog ove jedne veoma neuspele šarlatanske rekonstrukcije vlade. Znači, to jednostavno se pokazalo da tu ništa ne funkcioniše. I tu se slažem sa Natašom, sa njenim delom koji govori. Znači, ne samo da vlada kao glavna institucija ne funkcioniše. Ona ni ne može nikako je konstruisana, ali tako će biti i svaka buduća vlada. Eto, to je, pa to je sad problem. Pa to je problem. Zato ja kažem, kad mi sad kažemo taj preokret, to u stvari bi značilo, hajde da se dogovorimo kako da to izgleda, da bi, kad bi imali izbore, da li ranije ili kasnije, mislim, ili na vreme, da ti onda izbori imaju nekakvog smisla. To je recimo, ajde da kažemo da koja god koalicija da se napravi, da može, kao što je svuda red gde se prave nekakve koalicije, da se uopšte ništa ne može kombinovati drugo sem programa. Znači, kad se sednemo nas, da četvoro smo koalicija, mi imamo program. Znači, prvo bi bilo dobro da su ti programi imaju nekakvu sličnost, znači da imamo nekakvu, da smo mi nekakva koalicija koja ima nekakav smisao unutrašnji u samoj sebi. A onda da kažemo, aha, vi ste zelena stranka i stalno vam je do nuklearki, znači moramo da stavimo to u program zato što vi ulazite u koaliciju. Ali ništa ne smete da delite od zdravstva, od javnih preduzeća, ništa od onoga ne smete da se deli. Međutim, na primjer, gospodin Vučić se sigurno samo neće složiti. Oni ulaze zbog toga da bi se to podelilo. Ali ako ja kažem, ajde da samo programe, znači, kombinujemo, da napravimo to šta hoće Srbija, šta ona treba da bude za 4 godine i da napravimo neka pravila igre koja ima nekakvog smisla, onda bi izbori možda imali nekakvog smisla. Ali ako ćemo da nastavimo ovaj sistem kao što je sada vlada, to nema nikakvog smisla. Bilo da su sad izbori, bilo da će biti u buduće. I mislim na vreme. Znači, ta promjena nisu izbori.
Znači, vaša stranka se zalaže za izbore, a vi sada govorite da izbori nisu to. Može biti samo dogovor da se dogovorimo kako da ti izbori imaju smisla. E sada, problem u tome što ne postoji nikakva komunikacija. Znači, jednostavno, mi smo i ranije 90. godine, dok sam se ja bavila politikom, mi smo stalno imali, recimo, 97. godine, ja i Koštunica smo se dogovorili za bojkot izbora. Pa smo napravili dogovor, pa smo se svi složili, sedeli smo i razgovarali smo. Mi smo nekoliko puta menjali izborni zakon za vreme Miloševića. Ko sad s kim komunicira uopšte oko toga da, recimo, izmenimo neka pravila igre koja bi mogla da budu, da omoguće da ti izbori donesu određene promjene. Znači, nemamo komunikaciju da se dogovorimo kako da dođe do tih mogućih promjena. Jednostavno, niko ni sa kim ne komunicira, niti mediji su zatvoreni, nema nikakve javne rasprave, niko se ni sa kim ne dogovore, ni oko čega, i to je to. Onda, ako tako nastavimo, onda će to da se kotrlja kao kamenje i ovo stvar, onda neće biti ničega. Koji je smisao izbora ako je sve ovako, kako smo čuli, a čim mislim glavnom jeste? Ja ne mislim da je tako, posebno se ne slažem sa vama oko konačnog ishoda izbora, odnosno stvaranja buduće nekakve koalicije. Ja naprotiv mislim potpuno jasno, jer stranka gospođe Pešić jedan dan jeste za izbor, jedan dan nije. Veoma poštujem gospođu Pešić lično, što ne mogu da kažem za partiju čiji interese zastupa u parlamentu. Kad im neko kaže treba da budete malo za izbore, a sad malo ajde utanjite, da ne bismo pričali o javnim preduzećima u Beogradu, pa ćemo onda da sklonimo ili da stavimo ad acta priču o izborima. Da, mi jesmo za izbore. Možda smo danas jedna od retkih političkih stranaka koja ne krije želju za izborima i to nema veze sa našim ličnim ili sa našim partijskim interesima. Razume se da vodimo računa o stranci kojoj pripadamo, ali ono što mislimo da je veoma važno, a plašim se da mnogi ne slušaju šta govore i Tomislav Nikolić, Jorgovanka Tabaković, mnogi drugi čelnici Srpske napredne stranke, već na osnovu onoga što osjećaju prema nama od pre 15 godina ili od pre 3 godine, na takav način ljudi reaguju. Ali jedan deo ljudi ipak sluša. I to se vidi i u rejtingu i u istraživanju javnog mnenja i u izborima koji su se održavali svuda i na svakom mjestu. To se vidi i po skupovima koje organizujemo i ne bih se složio sa gospođom Kandić da tu nema nikakve energije. Mislim da je energija uzavrela u Srbiji, ali bih se složio da postoji jedan problem. Taj jedan problem je stvar da mi ne smemo da dođemo na vlast tako što ćemo prosto da zamenimo ljude iz Demokratske stranke i da kažemo, evo sad vi ste izgubili vlast, sad je došlo naših 5 minuta, sad ćemo da vas progonimo jedno 6 mjeseci, da svaki dan punimo medije time ko od vas nešto uzeo, ukrao ili ne znam šta uradio i da onda mislimo da tako može da se opstane. Srbija je u katastrofalnoj situaciji. A onda ću reći još nekoliko reći što mislim da moramo da uradimo. Dakle, mi svakog sata imamo novih 44 čoveka ostaje bez posla. Svakog sata. Mi smo se za prethodna 2 mjeseca zadužili 1,2 milijarde evra novih. Dakle, mi smo prema nalazima National Heritage Foundationa 138. u svetu po kvalitetu poreskog sistema. Od 145 zemalja koje su gledali. Nisu gledali Vanatu, Papua Novog Gvineju i druge zemlje. Dakle, 130. smo po ekonomskim slobodama, 122. po izrađenoj infrastrukturi, 110. po nezavisnosti pravosuđa, 109. u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije, nema mafije koju nismo uhapsili i koju nismo sproveli iza rešetaka i tako dalje. E sad, šta je to? Imao sam prethodnih dana, smo nešto duže vremena bili zajedno, predsjednik naše stranke, gospodin Nikolić i ja, i naravno kao prijatelji, dugo smo razgovarali, ja sam mu rekao jednu stvar. I nije me sramota da to kažem ovdje pred vama, iako je bio privatni razgovor. Ko će od nas i koliko se bavi politikom, to nikad ne znate. I čovjek u politici mora da bude spreman da, iako je danas na ne znam kakvom mjestu, da ga sutra više nema u politici. Ali sam njemu rekao da od njega zavisi u budućnosti šta će biti sa Srbijom i da će on morati mnogo toga da menja. I kod nas, i u zemlji, i na svakom drugom mjestu. Da će mu biti potrebno mnogo više hrabrosti. Šta? Gotovo sve. Od institucija. Ono što je rekla gospođa Kandić, sa kojom se veoma retko u bilo čemu slažem, siguran sam da je obrnuto, dakle, je potpuna istina. Mi nemamo institucije, mi nemamo sistem, mi nemamo državu. Apsolutno nemamo državu. Dakle, vi pogledajte u jednoj zemlji u kojoj je moguće... A vi mislite da vi možete to da uspostavite? Ako biste vi došli na vlast, ja mislim, to bi se uspostavili? Ja mislim i ja se nadam. A ako to ne budemo u stanju, za 6 mjeseci će motkama da nas otaraju. Dakle, ja pratim
Zašto veoma bi vas otvorili motkama kad nisu nikada nikoga? Pa zato što narod sve više gubi strpljenje. Zato što ljudi na kraju krajeva, da budemo sasvim otvoreni, ljudi na kraju krajeva biraju, uvijek su nekako tražili da izaberu manje zlo, ali još jednu stvar, uvijek su nekako tražili da izaberu neko ko je pristojan i odgovoran. I ja sam siguran u jednu stvar, dakle, šta god bi mislili, a ni jedna, pretpostavljam, ne misli mnogo dobro o Srpskoj naprednoj stranci, zadovoljan sam što sam uveren u to da se ni jedna od vas tri večeras u studiju ne plaši ili ne brine mnogo. Ne kažem da će da navija, ne kažem da će da glasa, ali ne plaši se i ne brine mnogo šta bi bilo ukoliko bismo preuzeli vlast. Ali ono što ja mislim da je mnogo važnije, a šta ćemo mi onda da uradimo? Zato što tu energiju nezadovoljstva koju danas imate, koju ćete vidjeti narednih dana i nedelja na ulicama širom Srbije, dakle, nije pitanje, mi smo ti, bolje je da to mi kontrolišemo i bolje je da, po znacima navoda, kontrolišemo koliko je to moguće, naravno, i bolje je da mi to kanališemo na određeni način, nego da se ljudi skupljaju anarhično, da ne znate ni cilj, da svaki dan se negde nešto spali, sruši ili ne znam što uradi. Dakle, mnogo važnije od svega toga je, a šta ćemo da uradimo? Promjena institucija i stvaranje institucije u Srbiji. Konačno, stvaranje političkih protivnika, ne političkih neprijatelja, pristojne, normalne Srbije. Ono što je, govorim u političkom smislu, ono što je za nas strašno važno, to je da konačno krenemo, da vidimo šta je to što od političkih uslova, šta je to što mi treba da uradimo, šta je to što treba napravimo. Zna se šta ne smemo, ali ide da vidimo šta je to što možemo da uradimo, čime ćemo da dobijemo više novca i više investicija. Iz polja i iznutra. Ajde vidimo zakone koje ćemo da donesemo. Što nismo doneli zakon o restituciji? Što nismo doneli zakon o građevinskom zemljištu? Što nismo doneli drugačiji zakon o javnim nabavkama? Dobro. Zašto nismo... Ajmo da stanemo. A to smo predložili. A to smo predložili, dakle, i oni su samo skinuli, kao što je rekla gospođa Pešić sa dnevnog reda, u dva minuta su nam skinuli zakon o ministarstvima i zakon o vladi i zakon o državnoj upravi, zakon o javnim nabavkama, nisu stavili čak ni u skupštinsku proceduru da se, odnosno nisu iznali pred poslanike da se o tome glasi, da se ljudi izjašnjavaju. Ali kad gospodin Vučić kaže oni će da menjaju institucije, pa nije stvar u tome. Stvar je u tome da institucije moraju da se grade, da se unapređuju, da se stvaraju. Ja sam rekao da ćemo da ih stvaramo, pošto ih ne. Ne, nego da se menjate. Ne vredi. Institucije ne mogu da se menjaju. Oni moraju da se grade i mi moramo da dobijemo ove odgovorne institucije. A i gospodin Vučić i predsednik njegove stranke i mnogi članovi, mi smo ih videli. Bili su oni u institucijama, bili su u vlasti. Videli smo kakve su to vlasti bile, kakve su vaše uloge bile. Ko će danas da vam veruje ako hoće neku pristojnu državu, da ćete vi sada drugačije se ponašati u institucijama, da ćete vi graditi odgovorne institucije. Ja vam ne verujem. Ne, videla sam vas posljednjih 20 godina. Evo, ako mogu da kažem. Samo sekund. Ali ovo kad kaže Aleksandar da je to nova i dobra vest da se niko više ne plaši toga, njihovog dolaska. Sad Vesna je zaista govorila o tome javno da ta priča više ne može da se prodaje zastrašivanje dolaskom Tomislava Nikolića. A da li se vi više ne plašite toga? Da li vama deluje da i dolazak Srpske napredne stranke na vlast nije ništa strašno? Ja lično mislim, pratila sam svih ovih godina. Oni su uvijek dolazili i uvijek je bilo vrlo su bile velike šanse da pobede. Čak se, koliko se sećam, tih 90. godina bilo je i izbora kada su bili pokradeni, kada su bili gotovo, eto da uzmu izbore, pa se nešto dogodilo. Ja mislim da oni imaju neki prirodni politički feler i da je to ono što isprečava da, mislim na našu sreću, da uzmu vlast. Ne. Njihova prošlost je Šešelj, njihova prošlost je strašna. Njihova prošlost je, mora da nas pominje, bez obzira što gospodin Vučić nije učestvovao. Sad, da li se neko plaši? Pa, stvar je u tome da je stvorena klima, da niko više o tome ne brine. Niko. Toliko je strašnih stvari, toliko je bede, siromaštva. Pa videli smo i oni skup protest kad se napravili. Nisu sve ono vaši članovi. Ono je jedan bedni ljudi iz različitih socijalnih grupa koji su, možda i ne znaju ko je to organizovao, izašli su zato što se osjećaju poniženo, nisu ljudska bića, dovedeni su na prosjački štap i u socijalnom i u političkom smislu.
Ja sam išla ulicom i znate šta bi radili ovi članovi Srpske narodne stranke ili Srpske radikalne stranke kad bi me videli na ulici? Pa ne znam baš. A ovi su prošli pored mene, oni su išli na protest, ja sam išla nekim poslom u drugom pravcu, svi su mirno prošli, niko nije jednu reč rekao, toliko je bilo njihovo... A kako ste vi to razumeli? Ja sam imala, shvatila sam to da to uopšte nije sada to članstvo, da oni nisu politički organizovani, nego da svako ima svoj problem i da je zbog toga izašao je da izrazi neki svoj užasan čemer koji nosi to. Znate šta, ja ne znam da li je sigurno ovo što Nataša govori, što se seća nekakve prošlosti, da to nije mala stvar. Ali ja uvek kažem, ajde da kažemo da se neko i nekad i promenio. Evo, da kažemo da se Aleksandar Vučić promenio, da više nije onaj isti i da je sad naučio, konačno možda svako može da raste, da uči nešto novo i da pokuša da bude nešto drugo. Ali, znate šta, prvo meni je nekako čudno da ste vi u toj nekoj koaliciji sa, na primjer, čovjekom koji je bio Julu Vulin. Kako to meni? Meni to izgleda potpuno nakaradno, fantastično mi izgleda. Gde ste našli takve neke ljude? Pa konačno, s kim biste vi pravili nekakvu koaliciju? Sa Veljom Ilićem? S kim? Mislim, a onda imam nekakav utisak da pošto vi svaki čas trčite to u Moskvu, da kad bi vam Konuzin sad rekao, ajde vi se spajate sa Šešeljem, dovede vas i Šešelj, ajde u jednu stranku, vi biste odo to poslušali, vi bi rekli možda ne. Pa ne biste rekli ne, biste ono to. Imam utisak da tu vi niste sigurni na nekakve teme, ali naravno, kad počnete da nabrejate, vi ćete ovo, vi ćete ono, to sam ja, svako mogu da krene da nabreja šta će sve da uradi, ali meni je tu uvek nekak vrsta praznog govora. Znači, ja bih više volala, kad bih volala da vidim da se u procesu nešto događa ovde. I mislim da je možda, ako se sećamo nekadašnjih godina, da je postalo mnogo više otpora nekakve vlasti, da će mi više nemamo neku koheziju iznutra gde se nešto uopšte zbiva. Nego svako koristi neki prazan govor obećanja da će nešto biti, pa onda se vama čini da recimo mi kažemo malo smo za izbore, malo nismo. Ne, mi nismo uopšte bili za izbore. Znači mi smo smatrali da je najbolje da se završi ta kandidatura, to smo mi prvi rekli, pa sad i vi to govorite da je kandidatura najvažnija, ha, to prvi rekao LDP. Ali nije važno ko je prvi rekao. Sad vi čekate kandidaturu. Ali što vi kažete? Znači sad, vi ne žurite. Pa što sad vi tražite ranije izbore? Znate kako? Kad će biti ta kandidatura? Ajde to da raspravimo. Šta nam treba za tu kandidaturu? Ajde vidimo kako ćemo da dođemo do te kandidature. Sad sam rekli da odlažete i miting i sve do kandidature. Ajde da rašisimo to pitanje kao prvo. Hvala. Ja sam nekako očekivao da će svakako biti 2-1, plašio sam se i 3-1, ali samo da dobijem vreme. Samo da dobijem vreme, nemam problem sa tim, u redu je to. Dakle, pre svega da gospođi Kandić kažem, uvek prošetajte pored simpatizera Srpske napredne stranke i oni su, to su mirni, pristojni, dobri domaćini, nisu oni bedni, vlast ih je dovela do nešto većeg siromaštva, a to su i ljudi i ugledni, i ljudi koji su bogati, ali i ljudi koji su siromašni, ali svakako ljudi hrabri i koji osjećaju nešto što gospođa Pešić ne osjeća. Vi danas to, gospođo Pešić, ne možete da osjetite tu vrstu kohezije koja se pravi protiv režima, zato što de facto stranka koja pripadate je deo režima. Uvijek je tu da pomogne vlastima, uvijek ste tu. U svim ovim lopovskim kombinacijama u Beogradu je LDP. Vi mene pitate za koaliciju sa gospodinom Vulinom. Da, mi sarađujemo. Gospodin Vulin predstavlja tu neveliku partiju i on i ne brine mnogo i ne priča previše o tome. Ali gospodin Vulin je, sećate se, napustio JUL kad je to bilo najopasnije. A vi govorite, vi koji ste u koaliciji sa Ivicom Dačićem, vi koji ste u koaliciji sa onima koje ste optuživali za najveće pljačke i za najveći lopovluk, danas zajedno sa njima otimate po beogradskim javnim preduzećima. Ne vi lično, već vaša partija. I sad vi imate obraza da mi govorite nešto o gospodinu Vulinu. Vi kažete prošlost nečija. Ja najpre, nemam, da vam iskreno kažem, svaki čovjek ima stvari koje bi uradio drugačije. Ljudi i uče i menjaju se. To mi se dopalo recimo u onome što juče gospođa Pešić govorila o Zoranu Đinđiću. To je ta vrsta etike i odgovornosti. Kad imaš problem, promenile se okolnosti, nađi drugo rešenje kako ćeš da pobediš. Ako ti je neko postavio zonu, nemoj da igraš po 50. put da bi mogao tvog centra da udvoji, nego idi na proboj pa vrati na šut. A drugačije ćeš da igraš ako ti igra odbranu čoveka. Dakle, čovek nije... Čovek je, dakle, misaono biće
i uvek traži najbolji mogući način, posebno kad osjeća odgovornost za svoju zemlju i za svoj narod. I zato će čovjek razumljivo takve stvari da menja. Ali vitalne ciljeve za državu, vitalne interese naroda ne smije i ne može da menja. Kad kažete, sećamo se prošlosti. Ja najpre uvek znam da naši politički protivnici, posebno iz režima, najviše vole da potenciraju prošlosti, da pričaju o prošlosti, jer o budućnosti nemaju šta da kažu. Evo ja ću sada odgovorim na prošlost u tri rečenice i da se okrenem budućnosti. Dakle, bili smo na vlasti lično, ako govorite o Tomislavu Nikoliću i meni, 2 godine. Za to smo platili veoma visoku cenu na izborima, zato što smo to loše radili, učestvovali, bili manjinski partner u jednoj lošoj vladi i narod je pokazao šta o tome misli. Tada nije ni gospodin Nikolić vodio stranku, znate kako su se stvari odvijale, ali mi smo tu odgovornost nosili, nosimo i danas. Nikada nismo ukrali bilo šta, nikada nismo opljačkali bilo šta i kriminalom se bavili. I to s ponosom ističem i na ovom mestu i na svakom drugom. Istovremeno, što se tiče ratova, ja za razliku od vas ne mislim da su Srbi odgovorni za sve ratove, ali ne mislim da treba da živimo u ratnim vremenima, već mislim da treba da živimo negde u budućnosti. I kad govorimo o institucijama, to znači da ne može zato što se meni ne sviđaju Kolesar i Janjušević, koji vi sad zamislite da tuži čak i Jorgovanku Tabaković, ili zato što mi se ne sviđaju ministar policije i njegov za građanin, ili ne znam nijako već, ili zato što mi se ne sviđa taj, pa će oni da budu osuđeni istog dana kad se promeni vlast, ili 10 dana posle toga, a bit će oslobođeni, ne znam, neko ko se nama sviđa, a njima se ne sviđa. Ili će zato da ja nekom udarim šamar na ulici, odgovaraću i bit ću osuđen na ne znam koje 6 meseci, ali zato kad Nataša Kandić udari šamar Srbinu sa Kosova i Metohije starcu, onda nema problema, nikada neće biti odgovorna za takvo delo. E to je pitanje stvaranja institucija, zato što ne želim da bilo ko, ne ja, svi u toj stranci. I ja mislim da smo pokazali, a odgovarao sam sad samo, govorio sam samo o Tomislavu Nikoliću i meni. Nisam govorio ni o Zorani Mihajlović Milanović, ni o Marku Đuriću, ni o mnogim drugima koji nikad nisu bili članovi Srpske radikalne stranke. Pa dobro, samo kako ćete vi da učestvujete u stvaranju odgovornih institucija ako i dan danas, posle toliko godina, kad postoji sudska presuda i kad je postoje pred sudom iznati dokazi u vezi sa tim šamarom, a vi ćete i dalje politički. Onda, kako ćete vi da gradite odgovorne institucije ako i dalje u svom javnom nastupu vi dalje idete tim jednim, da kažem, vrlo nepolitičkim načinom. Vi kažete, ja ne kažem da su Srbi odgovorni, ali vi to kažete zato što hoćete da izbegnete odgovornost da ste bili u institucijama i bili ste politička partija. To je nešto drugo nego Srbi odgovorni. Nije problem, to je politička Kandić, odgovornost. Ja vi imate tu političku i institucionalnu odgovornost. Apsolutno prihvatam svaku vrstu političke... Dobro, ajde da se manemo demagogije. Dakle, da se manemo demagogije. Dakle, svaku vrstu političke, institucionalne, krivične, kakve god hoćete odgovornosti, sasvim se slažem. Tako je, ali onda moram još nešto da vam kažem. Da pripisujete Srbi ili ovo. Govorim samo gospođi Pešić, pošto je rekla, kad svako malo idemo... Mogu da vas zamolim da... Samo rečenicu, ako mogu. Rekli su svako malo idemo u Moskvu. Mnogo češće idemo u Brisel nego u Moskvu, ali ne slušamo ni Brisel ni Moskvu, već slušamo građane Srbije, razgovaramo sa svima. Trajemo pauzu. Mesnata slanina, 355 dinara po kilogramu. Ništa bez Matijevića. Danas taj ima baš prljavog protivnika. Da li ćete oprati ovu prljavštinu? Da, imam iskustvo s tim. A kada bi igrali bez patika? Kako bez patika? O, ne. Tajd će pomoći da se odmah opere. Ako ne opere, ti ćeš kupiti nove čarape. Tako je prljavo, bit će teško da se opere. A sada još teže. Da vidimo da li će Tajd i tu prodreti. Kakva belina? A ispod čvora? Idealno, čista belina. 100% Tajd belina, čak i na čarapama. Ja volim jednu malu devojku. Postoje trenuci kada treba da donesete pravu odluku. Tada želimo da budemo uz vas i da vam pomognemo da dođete do pravog rešenja za vas i vašu porodicu. Sa Prima Casa stambenim kreditima ne plaćate rate tokom prve godine, onda kada vam to najviše znači. Posetite nas u centrima za stambene kredite i ekspoziturama širom Srbije. Uživajte u svom novom domu, a prva rata će stići tek posle godinu dana. Prima Casa stambeni krediti. Banka Inteza. Sada na prirodan način Nivea vidljivo umanjuje bore.
Nova Nivea Pure and Natural krema dokazano efikasna u borbi protiv bora. Sa biočičkom i argan uljem. Do 95% prirodnog porekla. Pure and Natural neka protiv bora. Sada lepota kože dolazi iz prirode. Snaga prirode sada i u Nivea Pure and Natural proizvodima za negu tela. Ništa ne može nadmašiti perfektnost. Somat Multi Perfect Gel, jedini multifunkcionalni gel u Srbiji koji sadrži i sredstvo za čišćenje i pojačivač u jednom. Fleksibilan je za doziranje. A njegova dvostruka snaga daje najbolje rezultate. Apsolutno perfektno. Somat Multi Perfect Gel, ništa ne može nadmašiti perfektnost. Cinko plus omega 3 plus kompleks vitamina B po ceni jednog za odličnu cirkulaciju, pamćenje i koncentraciju. Cinko omega iz Dietvarma. Magija zlatnog praga. Grada sa toliko lica, sa mnogo različitih melodija. Ispunjenog bogatstvom mirisa i prefinjenim ukusima. Uživajte u zlatnom pragu sada uz čašu Staropramena. Staropramen, ukus zlatnog praga. 7 Days Minik savršeni uz svakodnevni napitak, jutarnje mleko kod kuće. Ili topli čaj na poslu. Svež sok od pomoranđe na izletu. Ili omiljena kafa. Šta god da pijete, 7 Days mini kroasani. Iza slojeva vazušastog testa krije se srce sa finim kremastim punjenjem. 7 Days mini kroasani. Savršeni zalogaj u svaki vaš napitak. Konačno, minut, SMS, MMS ili megabajt. Sve je jedno. Sada sam biraš koliko i čega trošiš, samo uz VIP Smart Postpaid pakete. A uz paket Smart 2200 za 3790 dinara mesečno. Izaberi Samsung Wave 2. Skockaj svoj paket uz telefon koji ti odgovara. VIP. Druga priča. Da li vam je dovoljan jedan dobar razlog da promenite šampon? Ja ću vam dati 5. L-Sev za potpuno obnavljanje 5 od L'Oreala. Bori se protiv 5 znakova oštećene kose, istanjivanja, lomljivosti, gubitka sjaja, oštre kose i procvetlih krajeva. Moja kosa je obnovljena. Jača nego ikad. Od korena do vrhova. 5 problema, jedno rešenje. L-Sev za potpuno obnavljanje 5. Mesnata slanina, 355 dinara po kilogramu. Ništa bez Matijevića. Nastavljamo, dakle, kao što se često događa, emisije su uvek zanimljivije u ovim pauzama dok traju reklame nego da se gledate i Vesna, ljutili ste se sad u pauzi, ja neću prepričavam što ste se ljutili, ali hajte sad, vi kažete onoliko koliko vi hoćete. Šta vas ljuti u ovom razgovoru? A pre svega, evo samo da vam ubacim jedno pitanje, da ste pre 20 godina mogli da zamislite da ćete sedeti u studiju sa Vučićem i Natašom i da ćete svi zajedno tako u stvari fino da razgovarate. Pa znate šta, i meni nije tako čudno, jer ja sam u ono vreme, možda se vi zaboravili, bili sparing partner od Milentijevićke do ne znam koga, a Kršljanina, znači stalno sam učestvovala u tim duelima. Ne, ne, jeste, ali... Pa sam čak i sa Šešeljem imala na ovom radiju, Radio 8 sam imala jedan duel. Prema tome, to meni nije ništa čudno da učestvujem u duelima, ali opet istovremeno nemam nikakvog razloga da sada postavim Aleksandra Vučića kao nekakvu figuru, da ćemo Nataša i ja sad njega nešto tu da propitujemo. Ja mislim da to ne bi trebalo da bude nekakva poenta. Mislim da sam, ja menjam mišljenje, da li hoćemo izbore, nećemo izbore, da li ono, mislim da to ne bi bilo dobro. Ja sam htjela da kažem da od izbora ni ja ne očekujem apsolutno ništa ako ne napravimo nešto, ne promenimo te institucije pre tih izbora. Ali tako kako je to moguće? Pa, to vas ja pitam, to sam pitanje Nataša i vas. Ko treba to da napravi to? Kako? Zato što, naravno, evo vidite, kad govorim, vi ste malo promenili Zorana Đinđića. Zašto njegov govor nije bio prazan? Zašto on nije zvečao kao prazna kanta kad govori? Zato što on nešto radio, uradio, pa kad iz tog rada kad govori, onda to izgleda, a ne da ja obećavam, ja ću promeniti, neće više biti monopola, ja kad dođem, bit će ovako, pa to više niko neće da sluša. Znači, ja kad dođem, sve će biti divno, a evo ovo sada. I dobro. Znači, i sad naravno, to niko živi ne veruje, a to svako zvuči kao nekakav populizam, evo sad 200 pešića kad dođe, LDP, sve će biti krasno, kad dođe ovi bit će divno, ne. Da bi pokazali da ćemo da menjamo te institucije, ajmo odmah da ih menjamo. Ajde, kako? Pa evo, ja sam rekao tako. Evo, sutra je ponedeljak, ponedeljak je dobar dan za početak. Šta? Znači, to znači ovako. To znači da uzmem da se
skupi vlast i da se skupi s druge strane opozicija. Ko da se skupi to? Da se skupe predstavnici partija koje su sada u vladajućoj koaliciji. Da se skupimo mi drugi i da probamo da napravimo onu koncepciju kako da ti znači, izbori... Znači, institucionalne promene moraju odmah da se naprave, da napravimo koncepciju da se odmah promene da bi izbori neko. A to znači tako da se jednu u prevodu, šta znači? Da se jednu i Čeda i Toma... Sigurno, pa naravno, pa sedeli smo i zajedno, uvek, pa naravno. I mora da se napravi konsenzus da vidimo šta su te osnovne institucionalne smetnje od čega smo i počeli i rekla je Nataša da ako ovako nastavimo, ona ne očekuje ništa od tih izbora. Šta je to? Koje to kamenje prepreke koje smo mi u Srbiji napravili da kad kaže nema investicija, pa neće ni da dođe na to isušeno kamenje, pa to je sve problem ovde. Kad kaže da se menja, pa šta ne bi trebalo da se menja? Evo dajte mi neki primjer, ne bi trebalo da se menja. Mora pa onaj parking, što uvek kažemo ono što plaćamo preko telefona, evo to da ne menjamo, to je dobro. E, sve treba da se menja, ali sad postoje neke osnovne institucionalne proceduralne promene da bi izbori uopšte imali nekakvog smisla. Znači, sada bi trebalo da se nađemo i za sledeće izbore, ove prve, ne da čekamo. Sad neko kaže, ne, to bi trebalo da važi za one sledeće izbore. Ne, to treba odmah da važi, mi nemamo vremena. Znate, mi nema, tako da bi... Ali ima Vesna, neko ja predlažem. Vas, ja pretpostavljam da vi sad ovo govorite kao slobodan strelac. I šta mislite da... da zašto govori kao slobodni strelac? Pa to, da li će Čedomir Ivanović da kaže da vidiš što ti dobra ideja i dobro je da sedemo ja i Toma ako neko kaže, Dikić i Tadić i ovo i da porazgovaramo o tome šta da uvijem. Ako neko kaže dogovor za neki preokret, znači moramo da se dogovorimo. Ja ne mogu da zamislim da Čedomir Ivanović zamišlja da će on sam sa 5, 6, 7, 8,5% da može da napravi on sam preokret. Pa to je nemoguće. Znači, on je to više puta rečeno. Kako može jedna, u stvari, relativno manja stranka u odnosu na ove dve veće da kaže da hoće da pravi preokret? Znači, moramo da se dogovorimo oko toga. I to moramo odmah da se dogovorimo ako hoćemo da vi izbor ima i smisla. I ja mislim da je to, da to, to znači da vidimo šta možemo da uradimo da bi to smislili. Znači, da izborni proces ima smisla, da donesemo smisleni zakon o finansiranju stranaka, da onemogućimo da predsjednici stranaka menjaju onaj spisak da stavljaju koga hoće. Znači ima niz stvari. Znači, a da ne kažem to, da ono što su javna dobra, da apsolutno ne može stranke više u to da se mešaju. To bi se zvalo okrugli sto vlasti opozicije. Jeste. To znači to. Znači možemo da govorimo o nekim procesima koji bi doprinili. Sad ja da se tu ganjam sa Asom Vučićem. Pa da bi kao realna ideja. Mi smo nudili predstavnicima vlasti, videvši u čemu se i u kakvim problemima se Srbija nalazi. Dakle, vrlo odgovorno, bez mnogo populizma i bez preteranih obećanja, bit će sve lepo kad mi dođemo na vlast. To nikada niste čuli iz naših usta, ne gospođa Pešić, nego bilo ko, iako to vole na takav način da naglašavaju. Ali mislim da ljudi slušaju što govorimo. Dakle, mi smo ponudili razgovor njima. Prva tačka od pet tačaka koje smo putili premijeru i predsjedniku Republike. Ne, to je drugo. Ja vas pitam sada ovo što je postavljeno kao predlog. Ovo je sad nova tema. Dakle, ovo sve znam. Pa, to, o tome govorio Jovanović na svom glavnom odboru, ako se ne varam. Dakle, mi nemamo... Jel vam to zvuči kao to realna i prihvatljiva ideja? Pa ja mislim da vlast ne želi ništa. Da vlast ne želi da razgovore. A vi želite da sedete za isti sto? Za isti sto sa SDP-om? Mi nemamo problem da sa bilo kim sedimo za istim stolom i da razgovaramo o budućnosti Srbije. Mi želimo razgovore jer smo odgovorni ljudi, jer mislimo da u Srbiji stvari moraju da se rešavaju na drugačiji način i da moramo oko nekih stvari da se dogovorimo, da ne koristimo baš svaku sitnicu za međusobne napade i da onda niko ništa ne može da postigne u budućnosti. Ali naravno, političke razlike će ostati, ali da razgovaramo plašim se da smo imali više razgovora i unutar opozicije i između opozicije i vlasti tamo 93. 94. 95. nego što imamo danas. Ali pogledajte, recimo, vi ne razgovarate sa Srpskom radikalnom strankom. Da li biste u okviru ovoga pristali da sednete za sto za kojim sede to, i one? To nije uopšte naš problem. Mi možemo i hoćemo i da sednemo pored svakoga ko predstavlja bilo koga sa više od 5% na nivou Republike Srbije. Dakle, šta to znači? Hoćete sednice sa radikalima i ne, pošto ja ne pratim baš istraživanje i ne znam šta je 5%. Pa tu je negde, ali svejedno, dok su u parlamentu, naravno. Ali šta je suština? Dakle, uopšte neću da govorim o tome šta oni govore o nama, da li će da nam proklinju majku, oca, decu, ovog ili onog, mi nećemo. Nebitno, ja vas mi nećemo, mi hoćemo da razgovaramo sa svim relevantnim činiocima o budućnosti Srbije. Tako se ponašaju odgovorni ljudi.
i bilo bi dobro da ih ima više u Srbiji. Nažalost, meni se čini, i neću da govorim o drugima koji ne žele recimo sa nama ili sa njima ili sa ne znam kim, plašim se da ono što je mnogo veća opasnost, a to je da oni koji odlučuju o Srbiji danas, oni koji su doveli Srbiju do ove situacije, oni koji žive za to samo kako da preživimo još jedan dan, koji ćemo novi trik da prodamo. Ajde sad se bavimo malo prošlošću jedno 20 dana, pa ćemo posle toga da nađemo neki novi trik, pa ćemo onda Telekomom, može da se proda, ne može, pa ćemo ne znam šta da smislimo, samo da prođe još jedan dan jer je voda došla iznad usta do nosa. Dakle, režim je taj koji ne prihvata razgovore. Mi vas pitamo, pošto sam čuo kao da nam neko prebacio nešto za inicijativu, ajde da se dogovorimo da izbori budu u novembru, kraj oktobar, novembra, kad hoćete. Mi time gubimo 2 meseca, spremni smo na tu vrstu političke žrtve, da kažem, ustupak javni mi činimo, da nam naši ljudi kažu, a što im to činite, skupit ćemo se tamo kad budu videli koliko nas ima, imat ćemo izbore. Mi im kažemo, ali nije to rešenje. Rešenje je da se napravi dogovor, rešenje je da se napravi kompromis, rešenje je da pokažemo ozbiljnost, rešenje je da pokažemo odgovornost. Ja mislim da ljudi na kraju krajeva, koji nisu naš hardkor, koji nisu ostrašćeni, to i tekako dobro razumeju, a razumeće i ovi drugi. Da. E sad se pitam samo kako je moguće da od predstavnika režima ne dobijemo nikakav odgovor ili u novostima što sam mogao da pročitam, ako se ne varam, odgovor je toliko nas oni zanimaju da im nećemo uputiti ni faks. Dakle, ako je to odgovor režima, ako je to odgovor vlasti, onda je taj odgovor veoma loš. Ali meni se čini da oni uopšte ne primećuju šta se u Srbiji zbiva. Da oni uopšte ne razumeju. Nije pitanje čitanja i istraživanja. Znači da oni ne osjećaju puls naroda, ne osjećaju bilo naroda, ne idu nigde. Ne razumiju šta ljudi žele, ne razumiju koliko žele njima da vide leđe. Ne razumiju koliko su siti svakodnevne pljačke i svakodnevnih trikova i kako hoće promjena šta god im bude. A mi mislimo da ne smije da bude promjena šta god da bude, jer bismo mi bili žrtve takvih promjena. Za 6 meseci bi morali da letimo sa vlasti, bili bismo krivi, odgovorni, a istovremeno plašim se da bismo time i uništili stranku koju smo, da budem iskren, toliko i ljubavi i pažnje i svega drugog stvarali. Dobro. E sad, ako sad gledamo da se pojavio jedan predlog na stolu i da bi to, recimo, kako ste vi počeli, jer imate utisak da bi to mogla bude ideja? Hajde, sedite svi za sto, dogovorite se, ajmo da vidimo kako da to napravimo. Ajde da vidimo što je smisao. Šta je smisao, pa ćemo onda jer vam delo da je to nešto što je... Pa dobro bi bilo da postoji taj jedan razgovor onih koji učestvuju u vlasti, u donošenju odluka, pred javnošću. To bi bilo konačno vrlo važno da se otvore sva ta pitanja o kojima postoje toliko priča i uvek su te priče ružne. Ministri bogati, ko sedi u upravnim odborima, ko uzima novac, zašto mi nemamo profesionalnu administraciju. Pa eto, na primjer, Belgija bi mogla da nam posluži kao primjer. Oni opstaju bez vlade, su opstajali toliko zato što imaju profesionalnu administraciju. A mi uvek imamo političku administraciju i to se uvek menja kako koja partija dođe, ona postavlja svoje ljude, a... To je to što ja kažem. Tako... Znate, vidite, sad ovo što priča Nataša o Belgiji, ne znam da li je, recimo, Nataša možda ne zna, ja sam to pratila i proučavala sad, zato što sam bila u parlamentu i pre parlamenta, to je onaj moj rad u partijskoj državi. Znači, donet je zakon 2005. stupio na snagu o državnim službenicima. E, vi nemate pojma šta su oni toga uradili. Taj zakon je totalno propao. A, na primjer, kad se govorilo, sad lažno o ministrima, kako neko sedi i ocenjuje te ministre, i svi su kao odlični ministri, ali ipak će neki da odu, a neki neće da odu. Recimo, Milan Marković je zadužen za to. Ja ne kažem da je on kriv, zato što sigurno je, on nije mogao to da uradi. Ali, umjesto da primenite zakon koji je bio relativno pristojan, evo sada sedi neki stručnjak za upravno pravo koji se bavi administracijom, mogu bi da vam kaže da je taj zakon bio dosta pristojan. Čak imaju tu komisiju za konkurse i za sve to. Znači, to je značilo ono što sam vam rekla. Znači, vi dobijete ekologiju, vi ste dobili ministarstvo i sa sobom vodite jednog političkog savjetnika i jednog stručnog savjetnika, a ostalo je stručna administracija. Do sada, od kad je donat taj zakon, mi smo to trebali da imamo.
Oni su to potpuno srušili. Taj zakon uopšte nije ostvaren i punili su s neprekidno partijskom administracijom i naša birokratija je katastrofalna. Znači, što god pogled, na to se vam mislila. Znači, ajde da se unapred dogovorimo da ne može da bude to, da primenjujete, znači da napravimo jedan konsenzus šta hoćemo od ove zemlje. Znači, ovde se ne zna šta mi hoćemo od te Srbije. Hoćemo li da pripajamo Republiku Srpsku Srbiji? Hoćemo li da napravimo državne granice? Da znamo gde je ova naša država? Jer meni se čini da recimo sada i ovo što se Crna Gora naljutila na nas. Vidite, mi ćemo da vodimo računa koliko će Srba da bude u Crnoj Gori, a Srbi će u Srbiji da pocrkaju. Znači, ovo će društvo ovde da propadne. Znači, nema koncentracije na važne probleme koje Srbija mora da reši. Znači, ona nema državu ni u kom smislu. Od administracije pa do toga da nema ni granice i da stalno ima tlapnju gde će ta država da bude. Znači, ja mislim da moramo da sednemo za sto, da se dogovorimo šta hoće Srbija. Prošli put na izborima dobijeni su izbori s Evropskom unijom. I sada, i ovim ću da dam drugima šansu da govore, sada je, verujte mi, Olja, tlapnja da čekamo kandidaturu, to je čista tlapnja. Hajde da se dogovorimo kako ćemo i mi da menjamo ovo društvo. Ko vam priča o toj kandidaturi? Sad to priča vlast, sad to priča i napredna stranka. Svi pričaju to o toj kandidaturi. A znate koliko zakona ni jedan nismo doneli. Mi smo tako ogromno za ostatku, ništa nismo radili. Kad ćemo mi restituciju i sve? Šta ako ne dobijemo tu kandidaturu? Hoćemo mi da sedimo ovako kao neka kao kamenje ili ćemo da preuzimo stvari u svoje ruke i da pokušamo da nešto uredimo? Možda ćemo dobiti kandidaturu, možda nećemo, ali ćemo da uredimo svoj život ovde. Znači, moj predlog je da ne čekamo, da ne obećavamo, nego to da radimo odmah. Nemamo šta da čekamo. Zajedno. Zajedno. Zajedno, naravno, zajedno. Pa ne može sam niko da uradi ništa. Pa neko ste pokušali. Vesna je pomenula da ministre ko ocenjuje. Pa isto je bilo začuđujuće da premijer vlade kaže na neko novinarsko pitanje da on neće da ocenjuje ovaj ministar. Pa ko je onda pozvan? O, dobro, javnost, da. Ali premijer je taj koji treba javno da kaže, ako pokreće pitanje rekonstrukcije vlade, da mora da kaže nešto o tri ministrima. Onda ta rekonstrukcija vlade izaziva stvarno onako ozbiljno jednu zabrinutost. Pa koja smo mi to država da nemamo ministarstvo za kulturu? Pa gde je završilo ministarstvo za ljudska prava? Pa to su neke stvari koje stvarno onako stvaraju dodatno konfuziju da običan čovjek zainteresovan za budućnost misli da smo stvarno ozbiljno skrenuli. Zamislite, sad će, znači, sad idemo Marković će biti sada, bavit će se i ljudskim pravima, je li tako? Koji Marković? Neće. Da. Oni će se baviti kulturom i telekomunikacijom. Ima dva Markovića. Ima Milan Marković. A Milan Marković će baviti. Ima predrag. Lokalna samouprava i ljudska prava, to se spoje. Pa kako može to? Pa to je stvarno... ne znamo, ali Milana Markovića nema ni jedne situacije u koje smo ga videli u kontaktu sa nečim što je... Pa nisi videla ni Čiplića pre toga, pa nisi rekla Ninu već. Pa to je tačno, ali ovo su sad ozbiljne stvari. Ili mi sad imamo te dijalog Beograda i Prištine, a da nema mnogo, naravno, mislim da je dobro, ajde, da nema tih ružnih komentara ili ogovaranja tih timova, ali nisu tehnička pitanja, ni sudbina nestalih, ni masovne grobnice koje će se neminovno pokazati, ali o tome nema govora. Nema govora kao da je to sada, to je neki sad dijalog koji se tiče tamo nekih, nema veze sa nama. Ajmo sad se pogledati sad, izvolite. Ako mogu samo da reagujem na nešto o čemu je govorila gospođa Pešić. Naime, slažem se i, dakle, mi smo čak javno i jasno rekao, gospodin Nikolić, mislim na vašoj televiziji ili na vašem radiju, svejedno, mislim ne kaže pre zbile emisije, govoreći o kandidaturi za sticanje statusa kandidata u Evropskoj uniji, mi smo rekli da, naravno, ljudi u ovom trenutku o tome ne osjećaju, prema tome ne osjećaju ništa. I to je tačno da je jedna velika praznina. Mi kao političari moramo da znamo da je to važno za našu zemlju, ali mi pre toga smo imali tromesečnu pauzu u parlamentu da nije parlament radio, ali ne svojom krivicom, i to je gospođa Pešić u pravu, već krivicom vlade.
zato što izvršni organ vlasti, dakle, nije podneo ni jedan predlog zakona po hitnom postupku da se mimo redovnog zasedanja ili na bilo koji način o tome razgovara. Svi predlozi opozicije su skidani sa dnevnog reda. Mi danas, kada želimo da raspravljamo o vitalnim problemima, o bilo čemu, vi ne možete da razgovarate. Ja ih razumem, znam šta je to. Ja, kada nekog od njih sretnem bilo gde, tačno vidim 2000 tu otprilike kako se pomera s marta, aprila i kako je isto ponašanje. Kako više se pravite da ne vidite ništa oko sebe, kako neki stvarno ne čuju i ne vide ništa dok izađu iz svojih limuzina, dok ih isprati pet telohranitelja, dok se ne znam šta dogodi sa njim u glavi, oni ne razumeju kako ljudi žive. I nije sporno da ljudi žive teško. I sad vi kažete, ja mislim da je to ključno pitanje, a šta je alternativa? Mogu li ti, kako bi neko rekao, opterećeni ovakvom i onakvom prošlošću, Nikolić, Vučić, ovaj i onaj njihovi saradnici, da nešto urade ili ne mogu? Ja mislim da ljude nikada niko ne može da prevari. Da možemo mi sebe da prevarimo ukoliko ne ispunimo njihovo očekivanje. Zato ne obećavamo... Ako mogu to je samo... ista priča. Ok, ako mogu da završim. Pa dakle, možete. Da li je ista ili nije ista, voleo bih da vi napravite političku stranku, pa da se celih 7 birača koliko biste imali, možete da nam kažete da li vam se ta svi priča dopada ili vam se ne dopada. I istovremeno da odgovorim i na ono što ste ranije govorili oko toga da li ste bili na dohvat ili niste bili na dohvat. Plaši me da vi ne posmatrate institucije o kojima ste tako svesrdno i zdušno govorili, već gledate samo ad personam ljude, pošto sam siguran da vam nismo naročito simpatični, ni gospodin Nikolić, ni ja, pa sve gledate kroz nas dvojicu. Pogledajte kroz neke druge ljude. Srpska napredna stranka nije učinila vam ništa loše, ni vama, niti bilo kome drugom. Za sve što smo krivi, nas dvojica odgovarali smo politički, za sve što smo, su neki mislili da smo krivi, odgovarali smo krivično, pa ništa. E sad, dakle, to je što se tiče poštovanja institucija. Što se tiče pobjeda, znate vi dobro zašto nikada nismo mogli da pobjedimo i zato vam sad kažem da ćemo da pobjedimo. I to nećete videti sladostrašće u mojim očima ili u ponašanju zbog toga što ćemo da pobjedimo ili ćemo da imamo vlast. Naprotiv, vidjet ćete brigu i odgovornost, a ja mislim da je to normalno i da se tako ponašaju ozbiljni ljudi. Dobro, a meni se čini da je ova priča sad pričom neozbiljna i sad da, to sad vi govorite. Ja mislim da je priča... Ja vi ćete, ano, ne znam, onda ćete vi videti, mi nećemo biti tužni. Ja mislim da je priča veoma ozbiljna, a neozbiljna je onima koji misle, neozbiljna onima koji misle da je dovoljno da ubace i bilo vam je vrlo ozbiljno kad vam neko kaže gubili ste pa ćete da gubite i sad. I bilo vam je vrlo ozbiljno kad neko u sred... Pa dobro, neči... jeste gubili, to je činjenica. A to da ćete pobediti, to je pitanje... A šta vam je tu neozbiljno, izvinite? Ne smijem da kažem ništa tega... u budućnosti, treba da pričam ne, samo... Ne, nego... Da stavimo slike iz 91. godine pa da celu emisiju okay, provedemo u tome. Pa ne smijem ništa drugo da kažem. Odakle vam ideje da se Šešelj vraća za 2 meseca? Pa zbilja, ja stvarno nemam ove stvarno informacije da je meni neko rekao, ali sad je postupak u toj fazi da pretresno veće treba da odluči o njegovom zahtevu za puštenje u slobodu, zato što on tvrdi da optužnica nije dokazana. I sada postoji ta mogućnost da stvarno hipotetički da pretresno veće kaže jeste, optužnica nije dokazana, nema ovaj dokaza i da ga oslobodi, pusti na slobodu. Postoji ta varijanta da kažu da neke tačke optužnice nisu dokazane i da pretresno veće može da donese, da kaže da ga pušta na privremeno na slobodu. Znači sve to nešto što proizilazi iz procedure. Znači, nije... vi ste to sve rekli hipotetički? Naravno, na osnovu onoga što nudi ova faza postupka. A sve novine su vam dale naslovne strane, zato što i svi kažu ne bi Nataša Kandić, ako to Nataša Kandić kaže, to ja sam samo rekla da nešto radi. Na osnovu onoga što... Nikom ne pada na pamet, to sam mogla onda i ja da kažem. Pa, naravno, pa niko ne bi stavio naslovnu stranu da sam ja rekla da ovo za 2 meseca. Pa ne, ali ja kažem to na osnovu praćenja suđenja. Znam u kojoj fazi taj postupak ide vrlo lako. Ne bih, ja ne isključujem uopšte da pretresno veće predsedavajući pretresno veće je vrlo naklonjen Šešelj. To je evidentno praćenjem to suđenje, to svako vidi, ali se isto tako vidi da nisu baš sve tačke optužnice jednako dobro dokazane i znači sad je na pretresno veću da odluči. Aha, inače, ona njegova priča o naknadi 10 miliona pa i više, to je stvarno besmisleno,
Ali, nažalost, novinari ne prate sad to u kojoj fazi suđenje i šta postoji kao pravna mogućnost. Ja sam samo to rekla, ništa van toga. Da, to samo u stvari zna samo procedura, mi ne znamo, pa onda nas to iznenadi. Znate šta, ono što sam ja htela da kažem i što mislim da je dosta važno, a to je da su se građani, ja sama i svi mi ovde, razočarali u to da nam neko kaže kad ja dođem bit će ovako. Ima strašno mnogo stvari, zato što vlast u Srbiji uopšte nije tamo gde bi ona trebala da bude. Znači nije u institucijama, to je ono o čemu je Nataša počela da govori. I to je do te mere isturilo da je to potpuno prazno i ničemu više ne služi. Kad sam ja rekla hajde da se dogovorimo, što mi možemo da čekamo ako recimo treba reći da evo na primjer u kabinetu predsjednika Republike ne treba da bude šef BIA, nego to pripada vladi. Ne možemo da imamo dve vlade, i kabinet i vladu. Znači, hoću da kažem, jednostavno mi smo takav galimatijas od naših institucija. Kako mislite u kabinetu predsjednika Republike šef BIA? Pa, Miki Rakić je šef onog nacionalnog saveta, sekretar saveta za nacionalnu bezbednost, se tako zove. Pa šta mislite, kome referiše BIA? Pa referiše predsjedniku, referiše Cvetkoviću. Hoću da kažem, sve što treba da bude u određenoj nije tu, nego je tamo. Znači, mi moramo da se dogovorimo da ako imamo neki ustav, možemo da se dogovorimo da menjamo taj ustav. Možemo da se, ali ne možemo više da živimo tako. Da kad kažemo to je tu, ne nije tu, nego je ovamo. Ne nije ovamo, nego je onamo. Znači, mi smo haos napravili od naše države. Znači, moramo da se dogovorimo da tamo gde treba da bude ta vlast, da bude, ako je BIA pri vladi, onda taj dobija, taj šef vlade. Recimo, Srbija nema, ne znam, 3 godine nema predsjednika vlade. Mi ne možemo više da se pravimo ludi da to ne postoji. I da taj predsjednik vlade tamo negde sedi, mi ga čekamo da se vrati iz Japana ili za šta, a da nije predsjednik vlade. Znači, a sve je tako. Da je to samo, to ja samo navodim jedan primjer. Znači, mi možemo to odmah da počnemo da menjamo zato što ta neformalna moć koja vlada, da li su to spojevi tih institucija, poslanik ovih, onih sa nekim, sa tekunima, sa novcem, da li je to spoj sa, šta znam, javnih preduzeća, odakle su, to su naši novci, da također partije izvlače i stavljaju bez ikakvog konkursa. Ja sam dana pre neki dan slušala na radiju ili ne znam gde, da toliko malo konkursa ima, da neko ko hoće da se zaposli. Mi smo se svi zapošljavali nekad preko konkursa. Kako smo se zaposlili drugo? Uopšte više nema konkursa. U javnim preduzećima uopšte više nema konkursa. Zato što se sve dobija preko toga. Da budete kafe kuvarica, treba da poznate nekog šefa, tamo šefiću u nekoj stranci da vas zaposli. Znači, mi ne možemo... Nije tako bilo, izvinite. Ja sam se zaposlila kad je bila jedna faktija nekog konkursa. Kad kažemo od uvek, govorimo o ovim godinama od kako ste i vi na vlasti na razne načine. A ko to vi? Zašto ja kad sam da bila na vlasti? Kad kažem vi, kažem to... Zoran Milić nije bilo tako. Da vam kaže, nije. Ako to pitate, nije. On je imao polumandatarsku tu vladu. Znači, imao je one koji su bili politički, to je jedan deo. A u čije vreme su se pojavili ti Kolesari, ti Janjušević i to? Kad su se oni pojavili? Pa da vam kaže nešto, jesu oni bili članovi demokratske stranke? Znači, to da kažete? Pa nikog nije demokratske stranke. Pa nije su bili. Bio port paro Zorana Đinđića, gospodin Kolesara. Kad je, meni je Kolesar, hoće da kažete, kad je on pristupio demokratskoj stranci? Kad je bio on u... U toj vladi, sem Goge Matković, ja ne mogu da se setim ko je još tu bio iz demokratske stranke. Svi su drugi ministri bili. Svi su drugi ministri bili iz drugih stranaka. Prema tome, to uopšte nije tačno. Znate kakav je bio Zoran Đinđić? To vidi ovako vas sada i sada kaže, aha, vi ste jedna veoma sposobna žena, znate da radite posao, doćete u moj kabinet da radite. Eto, tako je on to radio. A ne po tome, zato što će da uzme da svoje neke nesposobnjakoviće stavlja ovamo ili onamo, zato što su mu, ide ima kadrovika, neko ko će da raspoređuje svoje ljude po javnim preduzećima. Jednostavno nije bilo tako. Čekajte da raspravimo jednu stvar. Prvi put je potpisan koalicioni sporazum u smislu podelje svega, znači svega. I ne samo javnih preduzeća, nego i svih ustanova, i svih zdravstvenih ustanova, svih agencija. To je potpisan prvi put i kad je došla Koštunicina vlada. Jer ja sam to proučavala, znam tačno. Nije bilo pre toga koalicijonog sporazuma da se sve podeli po tih 18... Ne, apsolutno ne. Šta je imao Žarko Korać, evo on je bio u toj vladi, šta je njemu bilo da odelja? Ništa. Čime je on raspolagao? Znači, hoću da kažem, nije bio uopšte ovaj stil potpisivanja privatnih ugovora na osnovu čega funkcioniše naša vlada. Ja sam pre neki dan pitala gospođu Malović.
kad smenjujete ovoga direktora tamo u Nišu, neke zdravstvene institucije, pa šta znam, dolazi, zašto vlada odlučuje suprotno od upravnog odbora kako izglasan? Pa kaže, mora po koalicijnom sporazumu. Ja kažem, je li to neki zakon? On kaže, pa nije. Znači, naša, je li ima neki zakon? Kaže, nema. Znači, naša vlada postupa po nekim privatnim koalicijnim sporazumima. Ja vas pitam, ćete vi sad to da radite? E, ako ćete da radite to, onda stvarno bolje da nemamo nikad više izbora. Ja da odgovorim, ako mogu. Dakle, ja moram samo da kažem da je 2000. godine, kad je pala zloglasna socijalističko-radikalsko-julovska vlast i procvetalo sve u Srbiji, bilo 9000 zaposleno u republičkoj administraciji. Danas, kada su smanjili broj zaposlenih za nekih 450, je 28.300. Izvinite, gospođo Pešić, najveći broj je zaposlen u periodu od 2000. do 2005. godine. Vi se setite ko je sve vlada u to vreme i ko su bili predsednici vlade. Istovremeno, ne želim da govorim ništa, niti da se toliko vraćam u to vreme, već da vam kažem na nešto što me podsjeća na kao Twilight Zone. Šta god da kažete, kako god da kažete, ništa nije dobro. Dakle, napadate na svaki dan po svim medijima, čak mediji, samoinicijativno, pod kontrolom, razume se, tajkune iz Demokratske stranke. Da li nije uzmu, pa to kažu, vreme? Ako mogu ja da kažem, ne znam šta je vama tema, meni je tema. A evo da nam, kako napravimo odgovorne institucije, neko vas napada. Ali ako mogu, ja želim da kažem, vi ste se govorili... Ja ću započeti samo svoje stanice. Govorili ste 10 minuta, ste govorili da vas nisam prekinuo. Hajde, pustite me da kažem. Dobro, ajde. Pa jednom kažu, nemaju program. Kad mi krenemo pričamo o programu, onda kažu, pa vi pričate šta će biti kad dođete na vlast. Pa izvinite, šta da pričamo? Šta da pričamo? O čemu da govorimo? O tome da je napolju oblačno, a danas je bilo sunčano. Da bi se vama priča svidela. Ako vam pitate da li ćemo to da radimo, ne, nećemo to da radimo. Ako budemo radili isto, proći ćemo gore nego što prolaze danas ovi vaši na vlasti, a ako budemo promenili, onda ćemo imati nekakvu šansu da nešto uradimo. Ono što govorimo danas javno, da li ćemo to sprovesti u delo, to ćemo da vidimo. Ono što je naša ideja, ono što jeste naš program. To je ne samo... Da li su moji ili vaši sad na vlasti? To prvo da raspravimo. Vaši. Pa ne znam, ne samo da ne koristimo... Pa ja mislim da to jasno pokazuje. Vidite, ko vlada Beograd putom? Je li neko iz Srpske napredne stranke ili iz LDP? Ne znam ko vlada, ne interesuje to. Pa ja ne. Znam ja i ko donosi torbe tamo, pa mu stavlja nešto, pa on iznese torbu i tako dalje. Pa dobro, to što vi kažete... Ja to kažem, ja to tvrdim i to ceo Beograd zna, kao što nikad nije procesuira niko iz perioda SPO-ovske vladavine, a svi su znali šta se u Beogradu dešava. Dakle, mi ne samo da nećemo da dovodimo naše partijske kadrove na najviše funkcije, da hoćemo i deo njih za koje mislimo su sposobni, ali ćemo da prihvatimo i ljude koji su stručni i obrazovani iz drugih političkih stranaka i spremni smo da prihvatimo one ljude koji to budu želeli, a pripadaju drugim političkim strankama. Ali evo da postavimo najjednostavnije pitanje. Da li ćete uvesti tu ideju da kad se bira direktor se raspiše konkurs, a da se to ne zove stranačko mesto? Hoće li se direktori birati po konkursu? Da, da, i ako to ne budemo uradili, propašćemo. Je li to najkraći i najkonkretniji odgovor? Jeste. Ja mislim da jeste. Jeste. Dobro, ali Vesna je pomenula nešto, pomenula je BIU, a juče je prikazan i ovaj film o Đinđiću koji je napravljen, naša privatna stvar, i u tom filmu se vidi da u vreme Koštunice, naravno, znači posle smene Miloševića, da se u policiji zapravo u tim vojnim i civilnim tajnim službama zapravo teško da se nešto menjalo. I umjesto da u jednom trenutku postavi to pitanje kako zapravo promeniti te institucije, mi danas imamo situaciju svako ko bi pažljivije to pratio, bi mogo biti vidjeti kako postoje tesne veze raznih institucija sa bio. I da to zapravo nikome nije čudno. Nije čudno, na primjer, da kad se neko kaže... pa predsjednik BIA je strašno jedan simpatičan čovjek, to kao da je, kao da neko kaže za njega da je to je upravnik jednog dobrog pozorišta, ili kad kaže pa onaj tužilac, on je jako bio blisak sa Radetom Bulatovićem, pa možda je odatle te informacije sa tog akcionog tima oko Mladića
da su tako, znači, išle neke informacije. Ali opet ništa nije strašno, zato što je se to veze sa biom. Ali kod nas nikada se ne postavlja pitanje da li je normalno da, da neki sudija bude saradnik, da li vojne bezbednosti, da li državne bezbednosti. Govorimo o tome da kod nas je oduvek, to je nešto odomaćeno. Ne, znam, znam. To je odomaćeno kod nas, ali nikada nije se o tome govorilo, a to je uslov za stvaranje odgovornih institucija. I kakav je sad, ja prvi put čujem to da je u kabinetu... On je sekretar ovog Nacionalnog saveta za bezbednost. On je sekretar i naravno da on to vodi. A to su bitne stvari za stvaranje... Ja verujem da ćete vi znati odgovor, pošto ste to javno izjavili za novine, da je jedini prijatelj koga imate iz redova Demokratske stranke upravo taj Miki Rakić i da ste jedino sa njim prijatelj. To je moj lični odnos i sa politikom nema veze. Mi u politici smo na različitim stranama i da ne bih njega dovodio u neprijatnu situaciju, možda je moja pozicija u stranci koja pripada nešto lakša. O politici i o tome mi ne razgovaramo, do duše moram da priznam da se dugo nismo ni videli. Pa teško ali, bude, zamislite, ne razgovarate o politici, o čemu razgovarate? Razgovaramo o sportu, razgovaramo o problemima koji su pred Srbijom, o strankama ne razgovaramo. Ali to je bilo, mislim da se već, nažalost, dugo vremena nismo videli. Dobro. Trebalo bi. Dobro, s obzirom da znate sad, da ali ja prijatelje, slušate ove razgovore. Prijatelje ne biram u skladu sa stranačkim pripadom. Da li je to sad nastavak toga? Aha, kao sad tu sedi čovek koji je, kako Vesna kaže, izbija. A taj čovek istovremeno i vaš kućni prijatelj. A vi ste svi jedna opoziciona i jedna tako, jako suprotstavljena strana. A mi smo svi ludaci koji sad tu čitamo novine i nešto i nemamo pojma. Mi smo veoma, mi smo na potpuno suprotstavljenim stranama. Naši razgovori i ranije kad su bili o političkim strankama su bili teški i uvek smo obojica namerno da ne bismo kvarili lični odnos prelazili na druge teme. Ali ni vama, ni gospođi Kandić, ni bilo kome drugom ko bi pomislio, nije pomislila, pretpostavljam, neću da dozvoljavam da mi se meša u lične odnose, niti će bilo ko da ih kvari. A to s politikom nema nikakve veze. Mislim, ovo bi bila neka teorija zavere sumanuta koju ne razumem. Dobro, a hajme na te isto teorije... Inače me bija, pravo vam kažem, i takve stvari ne zanimaju ni najmanje. Ova tema vam uopšte nije zanimljiva. Moram da vam priznam, se ne razumem. I da, pa to, nekim ljudima ne razumem se. Nisam stručnjak za tu temu. Pojma nemam o tim, kako bih rekao, bezbednostnim stvarima, o ne znam čemu, vidim da su ljudi opterećeni time, okupirani time. A jeste razumete recimo u to, sad se vraćam na ovice, razumete u to da, evo sad je na ovu godišnicu, što je pomenula Nataša Malopre, na godišnicu ubistva premijera je pomenuto i da će tužilac se javio, Mirko Radisavljević, rekao da će biti saslušna Vojica Koštunica, a Nataša Kandić isto govori da je vrlo, da je totalno očigledno i da se to zna da, je Vojislav Šešelj učestvovao u svim pripremama za ubistvo premijera. Jel se to čini kao teorija zavere? Ne, nisam. Ja nikad nisam čula da si ti to rekla. Da. Nisam, tako rekla. Kako ste rekli, kažete? Rekla sam u kontekstu te mogućnosti da on bude pušten. I onda sam pitala, postavila pitanje kako da kod njega ne postoji strah od dolaska upravo u vezi sa ovim predkrivičnim radnjama za oružanu pobunu i za, u vezi sa političkom pozadinom ubistva. S obzirom da je on u februaru 2003. godine vrlo brzo otišao najavljajući krvavo proleće, naravno da je to u javnosti i da su analitičari vrlo povezali sa sa onim što je došlo. Krvavo proleće je ubistvo premijera Đinđića. Ne znam šta sam ja rekao da onda postavila pitanje kako da nema straha. Upravo sada kada se to pitanje konačno stavlja pred sud, da nema straha. Otkud ti znaš da li on ima ili nema taj strah? A pitam, zato što on traži, hoće da se vrati i prvi put vrlo energično pronalazi razne pravne procedure za da postavi to pitanje svog oslobađanja. I šta da ne bi došlo, da kad to ne bi pitali, on će za uvijek da ostane tamo. Pa mislim, ništa doći će, pa će biti saslušan. Ja smatram, znate šta, prvo taj još i jučerašnji događaj je zaista pokazao da
ta neka svest o tom brutalnom ubistvu Zorana Đinđića, zaista je to neka svest koja kod građana, znači bez ikakve komande. Ja sam gledala juče, vi ste imali u Pančevu neke ljude koji su neke, ja ne znam ko su oni bili, nisu bili stranački, neka građanska inicijativa, neka takva organizacija sa gospođom Milom Đinđić, koja je tamo obeležila taj trg za Zorana Đinđića. Znači, radili su to potpuno samo inicijativno. Napravljeno je film da sam ja bila juče, jer sam imala neku ulogu u filmu, a onda i LDP koji je okupio 15.000 ljudi, to nije, čini mi se, baš dovoljno dobro pokazano na televiziji, ali na nekoliko mesta je to bilo potpuno autentično. Jer svaki put kad sam ja sama otišla na to groblje, i svake godine sam odlazila, ja sam vidjela da su to neki ljudi koji dolaze da to učine, a da im nije niko zapovedio da dođe. I ti ljudi koji su zaista se okupili juče, koji je bio u organizaciji LDP-a, ne mogu da verujem da su oni svi došli zato što su dobili nekakav partijski nalog. Znači, došli su i verovatno u većem broju nego obično, zato što i oni sami hoće da nešto promene i da očekuju da su u nekakvom očajanju, da očekuju nešto novo da se tu dogodi. Da, čekajte, preko te svesti. Ne mislite da je spontano neko došao ispred Simine, ispred to zgrade. Ne, bili su pozvati. Znate šta, da vam kaže, naravno da je bio poziv, to je bilo organizovano. Ali hoću da kaže da je ta velika količina ljudi koja nije bilo nikad toliko, hoću da kaže da je jako mnogo ljudi došlo iz verovatno ovog istog nekog poteksta, ovog razgovora koji mi ovde vodimo. Znači, tog izlaza. Gde je sada izlaz, gde je nekakav smisao? Meni se čini da svi lutaju i traže taj nekakav smisao, jer smo počeli od toga. Da li izborimo i nekakav smisla. Mislim da svi traže taj smisao na ovaj onaj način i zato sebe i predložila, ajde da pokušamo da nađemo taj smisao i da organizujemo nešto je smisleno. Mi naravno nemamo ništa protiv toga da svako ko je počinio bilo koje krivično delo odgovara. Ali bih samo voleo da se to svake godine posle na godišnjicu određenih događaja ne kaže i da to vlast ne koristi i politički ne zloupotrebljava. Dakle, nemam ništa protiv kogod je na bilo koji način učestvovao u izvršenju strašnog jezivo krivičnog dela, za to neka odgovara. Samo se plašim da uvek ćete tu imati i tekakvih političkih zloupotreba, kao što sam uveren u to i danas. Dobro, ali sad, ako opet konkretno pitamo, da, je treba da bude saslušan Vojislav Koštunica, ili treba da bude saslušan Šešelj, ili treba da bude saslušan... Šta je onda odgovor na to pitanje? Imam jasan odgovor. Nisam tužilac, da bih znao. Nemam predmet ispred sebe i ne pada mi na pamet da se u to upuštam. Ja vam kažem da mi lično potpuno neće stranka da zauzima ne znam kakav stav. Doduše, naše, neko bi rekao, obaveza je da imate prema opozicionim kolegama neku vrstu odnosa prema Koštunici, bez obzira šta on govori o nama. Dakle, da imamo jednu vrstu pristojnog odnosa, ali nevezano za to, lično, a uveren sam i većini članova naše stranke, to liči na neku vrstu političke odmazde, a da li tu ima činjenice ili nema, to zna tužilac. Ali bi bilo dobro da tužilac izađe sa nečim. Da tužilac kaže, mi želimo da nekog saslušamo zbog toga i toga. Posebno kada je reč o istaknutim političkim ličnostima. Ne možete da privodite političke lidere tek tako. I ne možete to, pripremio sam to u tri novine, pa pustite nekoga ko je nadležan da to kaže. Ne može u ovoj zemlji da sudi jedna televizija i da sude dve dnevne novine. Zato što je to tako neko javio iz kabineta, iz drugog dela kabineta o kojem je gospođa Pešić govorila. Ovo je vaš drug što ga niste videli, jer mnogo često javlja, pa niste imali vremena da se vidite češće. Nisam ga skoro video. Znači, nije vaš drug. Nisam ga skoro video, a nadam se da ću ga videti vrlo brzo. I ako imate želju, obavestiću vas kako je bilo i o čemu smo razgovarali. Dakle, iz tog drugog dela kabineta koji svakog dana pišu tekstove po brojnim novinama, oni su tako javili, aj sad počnite, pišite samo o ovome, pričajte o tome, tamo nas niko neće pitati jedno 7 dana, a gde su nama plate, a gde su nama penzije. Ok, a vam ja ću vratiti, sad vi pričate o Koštunici, ja mislim da više ipak znate o Šešelju. Da li mislite da postoji razlog da se Šešelj ispita na zadatu temu? Šešelja su već ispitali na tu temu. Tužioci. I oni imaju njegov kompletan iskaz. Da budem sasvim otvoren, a o njemu uopšte ne želim da govorim, dok se u zemlju ne vrati, pošto slušam svaki dan kako smo se
uplašili i kako nešto. Kad je Šešelj ispitan? Šešelj je ispitan, pa ja vam saopštavam, dakle Šešelj je ispitan u Haškom tribunalu, dao je celokupan iskaz. U Haškom tribunalu je odgovarao o ubistvu Zorana Đinđića? Tako je, tako je, nije odgovarao, već je otišao tužilac, snimljeno je sve, Šešelj je to objavio čak u nekoj svojih besmislenih knjiga i naravno vidjet ćete da je bez ikakvog pijeteta naravno govorio o svemu što se dešavalo, ali je odbacio sve vrste optužbi na što se toga tiče. To odbacivanje je besmisleno isto koliko i knjiga? Ili... Ne bih uopšte govorio o njemu, čekam da se vrate pa da vidite koliko smo se uplašili. Pošto ništa drugo ne mogu slušati posljednje 4 mjeseca, jedini način da režim se bori protiv Srpske napredne stranke, aha, uplašili su se, sklonit će se, da ih ražalostim. Izjavili ste da se ne plašite i da je on čovjek koji je u nadležnosti Čiki u belim mantilima. To je bilo na konto jedne izjave njegove i priče da ima samo 3 cilje u životu koje su režimski mediji preneli. Dakle, jedan je uništiti Tomislava Nikolića, drugi je uništiti Vučića i treći je uništiti Tomu i Vučića. Yes. I ja sam na takav način rekao, želeći da izbjegne svaku vrstu ozbiljne polemike. Dakle, ni Tomislav Nikolić, ni ja ne mislimo da idemo iz ove zemlje, ne mislimo da napuštamo ni svoju decu. Da li će vam Šešelj spustiti rejting? Dakle, da li postoji ta opasnost za onog časa kada on dođe, da će radikali ojačati i da ćete samim tim vi da padnete? Živi bili pa videli, a ja mislim da su mnoge računice tu pogrešne. Ali znate, ako narod neće da nam da poverenje, nego hoće nekim drugima, smatrajući da je ta politika bolja, da su neki bolji i uspešniji, pa to je legalno i legitimno, to je u redu, ali čisto sumnjam. Ja mislim da postoje određene sumnje kad je reč o ubistvu Zorana Đinđića, o tom atentatu, koje nije reč o tome, koliko sam ja razumela, da neko krivi nekoga da je, možda to neko radi, ali ja nisam, ne spadam u te. Ali mi se čini da je poenta u tome da nam je strašno važno da razumemo logiku kako se to odvijalo. Vidite, ako su, na primjer, Bulatović i Jočić, tada kada se predao Legija, sedeli s njim 3 sata i razgovarali, javnost je potrebno da to saznamo. Znači, to su strašno netransparentne stvari. Onda, recimo, cela ta obstrukcija tog procesa je bila toliko napadna. Pa onda ona pisma, pa... Znači, zašto nam neko ne bi objasnio iznutra da sam kaže da napravimo onu sliku, jer to nije tako mala stvar. Znači, čini mi se da je to jedan veliki udarac za Srbiju da bude ubijen Zoran Đinđić, predsjednik vlade. Znači, nije reći samo o tome, ta unutrašnja logika, šta se zbivalo u Srbiji, ti ljudi mogu da nam objasne šta se tu dešavalo. Znači, i zbog toga bi trebalo da budu saslušani. Ja mislim da bi trebalo ležati od toga. Ali evo, ako čujemo prije 5 minuta da je Šešelj saslušana, da mi o tome nemamo pojma. Dobro, da vam kaže, verovatno zato što se dešavalo u Haškom tribunalu. Ali, opet, ne slažem se sada sa, ne misleći sad, molim vas, da otvaram pitanje vaše stranke i da sa vama polemišem kao sa strankom. Zato što kad god se nešto dešava unazad, onda se kaže da je to politička odmazda. Recimo, gledala se sad kad je reč o Kolubari, budući da tu bilo rukovodstvo najviše Demokratske stranke Srbije i da onaj direktor bio iz Demokratske stranke Srbije, oni sad kažu to je odmazda. Pa čekaj, kad si na vlasti, ne mogu da te pitam zato što si na vlasti. Kad odeš sa vlasti, kad neko postaje pitanje, kaže politička odmazda. Pa kako ćemo onda? Prosto nema načina onda više. Znači, kad nisi na vlasti, da politička odmazda, svetiš mi se. A da li mislite da je taj Dragan Tomić iz Kolubare? Dakle, zaista mislim da je bilo mnogo kriminala u Kolubari i to misli cela naša stranka i to misle svi ljudi u Srbiji. A moje pitanje je, ali stvarno mislite da je taj Dragan Tomić baš najveći lopov u ovoj zemlji? Pošto je to pljačka veća. Pa izvinite, imam ja pitanje. Nema veze, nema veze, super. Evo ako ćemo počnemo odatle u redu. Ali ajde vidimo, ko su ti ljudi, pa za uvek da počnemo. Ko su ti ljudi danas koji vedre i oblače u ovoj zemlji? Ko su ti biznismeni, kriminalci i tajkuni za koje svi u Srbiji znaju i koje niko ne smije pomene? Drži konferenciju gospođa Mihajlović Milanović i kaže to drže pod kontrolom ceo elektroenergetski sektor Vojin Lazarević i Vukamović. Vi znate da ni jedna televizija, ni jedna novina nije objavila njihova imena. Ni jedna. Zašto samo usledili telefonski pozivi, ne sme nigde niko, osim u živoj emisiji, da se tako nešto izgovori.
Zašto niko ne kaže, kad već govorimo o strankama... Ali evo, to isto zanimljivo. Čedomir Jovanović je rekao pre 3 dana u Kaži prst uživo da Bogoljub Karić plaća vaše mitinge. To isto nisam videla da je jedna novina prenela. A pa onda se u okviru ovoga što ste vi odložili, ja što ostao potpuno nesno, onda se postavlja pitanje, možda ste odložili zato što Karić nema love sada da vam plati, pa ćete onda da nema mitinga jer on više nema para. Dobre, i sad ako pričate o tome zašto se ne otvara ovo, pošto ste to pitali, pa šta sad, vi pravite promjene sa nekim čovjekom koji je opljačko polazeno. Ja mogu ja da govorim. To da li je opljačko ili nije, o tome neka govori sud. Osumnjičen. Osumnjičen da je opljačko polazeno. Aha, osumnjičen, a nije bio osumnjičen kad je vašem Borisu Tadiću pomagao da postane predsjednik Republike i kada ste tražili, i kada ste tražili njegovu pomoć i podršku, tad je bio najbolji na svetu i kad su iz njegove kuće izlazili sa torbama punih para. Čekajte da završim samo. Pustite me 2 rečenice, kažem kad ste već postavili pitanje. Znači, davao je kopere para, pa sad daje vama. A vi ne, kažete da davao... sad pali kad daje meni, ako je davao i onome. Ja mogu ja da kažem. Pa šta? Ja mogu ja da kažem. Prvo, Bogoljub Karić nije platio ni jedan miting. I Bogoljub Karić, nego su naši ljudi plaćali prevoz. Pa on je vaš čovjek, Govorimo o našim ljudima, ljudima iz Srpske napredne stranke pa koji su organizovali miting. Nije on vaš čovjek. Ne, on nije u Srpskoj naprednoj stranci, već u pokretu Snaga Srbije. A sa druge strane, o čemu je problem? Dakle, mi za razliku od ovih vaših, pa i on vam je bio potreban nekada Tadić pobjedi, mi nećemo kažemo nije kriv, nego da idemo na suđenje. Pa neka se na suđenju pokaže, samo pustite, nemoj odmah ga pritvarati, se nikad ne sazna šta je rekao. Dajte mu video linkom da se uključi, neka kaže samo šta ima, i onda donesete presudu. Recite kriv je takav i takav. A ti imate na video linkom? Pa svuda, pa imate recimo kod nas sa Čumetom, pa vam to ne smeta. Pošto vam je Čume divni gospodin. Kako ste gledali Čumeta? Niste gledali, pa niste čitali, pa niste, možda nisu hteli da puste, nije bilo toliko zanimljivo da se ponose svojim svedocima, saradnicima i svima drugima. Pa sad ne, može Čume, ali ne može Bogoljub Karić. Ne, ne može ni Čume ni Bogoljuba. Zato što se plaše onoga... Ali šta vi, koje vi promene donosite? Ali ako hoćete da vam kažem... Vi donosite promene pošto je mogo Čume, ali vi meni ne možete... onda vala neće ni Karić. Ne, šta vi meni... hoćete kažete? Pošto ima i većih lopova, ovi ne treba da odgovaraju. Ja uopšte neću govoriti o većim lopovima i manjim. Svaki lopov je lopov i treba da odgovara za to. I treba bude kažnjen. A tu odluku treba da donese sud. A ne vi i ne vaše medije. Ali ko sme da sasluša ikada nekoga da se to ne zove odmazda? Bogoljuba Karića saslušavaju, oteli su mu pola imovine već, a zvaće i saslušavaće i ovog Tomića i mnoge druge. Ali će morati da sasluša i ove što ih mnogo volite, jer oni imaju danas mnogo, mnogo više para i od Bogoljuba Karića i Čumeta zajedno i od svih drugih. Dakle, ja neću da vam kažem da treba neko bude zašto je manji ili veći lopov. Bogoljub Karić nama mitinge ne plaća i to što neko ne zna šta će sa sobom od svoje muke i od svih para koje pokrao u beogradskim javnim preduzećima, pa onda aj malo da prebacim tamo, smeta mi to, pošto možda im neko daje pare, pa možda bi ja mogao nešto da uzmem odatle, kao što sam uzeo od jednog drugog biznismena kojeg sam godinama napadao, pa više ne smijem ni ime da mu izgovorim. Ne mogu se dobiti. A reč je o Miroslavu Miškoviću, ne da znate. Pa ćete primetiti da mu više ni ime ne smiju da izgovore. Dakle, mi to smemo. Ja, a mi ćemo da kažemo, a mi ćemo ne, da kažemo. Ne sme LDP, ja, Čedomir Jovanović. Čedomir Jovanović ne sme ime da mu izgovori. Dakle, nevezano za to, ja vam sad kažem, odgovarat će Bogoljub Karić, a će odgovarati i ovi koji su danas u vrhu vlasti. To govori. Reklam. Mesnata slanina, 355 dinara po kilogramu. Ništa bez Matijevića. Volim jutarnje sunce, osim kad me otkriva najgoru prljavštinu. Srećom, imam svoje magično sredstvo za čišćenje stakla. Merglas sa alkoholom. Samo poprskajte aktivnu penu i jednostavno prebrišite. Merglas čini sve staklene površine sjajnim bez tragova čišćenja. Tako brzo i lako. Merglas, jednostavno razvedrava moj život. Merglas sa alkoholom, ekspert za sjaj bez tragova čišćenja. I sada novo, Mer Multishine, za brzo i bezbedno čišćenje više od 20 različitih površina u kući. Probajte sada, novi Mer Multishine. Tvoja nova boja kose izgleda neverovatno. Da li deluje oštećeno? Ne, sa ovom inovacijom u bojenju kose. Prvi Palette Intensive Color Cream sa matičnim mlečom za do 20% više nege. Jer jedino dubinski negovana kosa može da zadrži svoj sjaj i intenzitet boje tako dugo. Palette Intensive Color Cream sa matičnim mlečom. Schwarzkopf, beauty partner izbora za pesmu Eurovizije. Želite više čistoće i svežine u vašoj WC šolji svakog dana? Sada postoji lakši način. Novi Breath Duo Active. Pruža vam formulu prave tečnosti za čišćenje. Sada sa još više sastojaka za čišćenje i više parfema. Jedinstvena tehnologija sa 2 komore obezbeđuje savršenu kombinaciju higijenske čistoće i predivno svežeg mirisa. Novo Breath Duo Active. Ekstra čisto, ekstra sveže. Hej,
sada sa novim predivno svežim mirisom Brev Duo Active White Flowers. Sada postoji pena za trajno bojenje kose od Schwarzkopfa. Upotreba je tako jednostavna. Pomešate dve tečnosti, pritisnete pumpicu i nanesete. Prednosti su jednostavna upotreba, neverovatno sjajne svilenkaste boje, savršeno pokrivanje sedih vlasi. Novo Perfect Mousse od Schwarzkopfa. Vi koji se nikada ne zaustavljate, vi koji uvek tragate, uvek učite, uvek stižete tamo gde želite, sada pripadate Diners Club. Iskoristite specijalne akcije i popuste uz mogućnost kupovine na jednake mesečne rate i osvojite vredne nagrade samo uz Diners Club kreditnu karticu. Uživam u svakom trenu i u sebi budim ženu. Ukus osjećam u telu, uhvaćena sam na telu. Čuvam tajnu svoje slasti, pralinea, to su strasti. Pralinea, zavođenje ukusom. Javi se za MTS mobilni net i uz surf pakete dobit ćeš modem za samo 1 dinar, kao i prve 3 mesečne pretplate po ceni od 1 dinar. Budi na netu, uvek i svuda. MTS. Imate prijatelje. Kako miriše svežina? Kao svežina planinskog jutra. Blade Refresh Air. Lagan. Nežan. Aust uklanja neprijatne mirise. Blade vraća svežinu. Zaista mi se sviđa. Obnovite svežinu vašeg doma uz novi Glade Refresh Air. Mesnata slanina, 355 dinara po kilogramu. Ništa bez Matijevića. Idemo na predloge za proteklu nedelju. Dakle, na mestu broj 1, u nekoliko navrata večeras spomenuta, pritom čini se već jedna potpuno nebitna vest, to je rekonstruisana nova vlada, ova nova lica i nova energija prenupravljena. Potpredsednik DS-a Dušan Petrović se posle 3 godine vraća u Nemanjinu. Ovoga puta biće ministar objedinjenog resora poljoprivrede i trgovine. Kao što se i očekivalo, u novom Cvetkovićevom kabinetu ministar ekonomije biće Nebojša Ćirić, zdravlja Zoran Stanković, a nekadašnji predsednik parlamenta Predrag Marković predvodit će resor kulture, informisanja i informacionog društva. U Nemanjinoj sa svojim resorima ostaju Ivica Dačić, Jovan Krkobabić, Vuk Jeremić, Dragan Šutanovac, Snežana Malović, Snežana Samardžić-Marković, Rasim Ljajić, Sulejman Ugljanin i Goran Bogdanović. Božidar Đelić ostaje bez resora nauke koji je pripojen prosveti Žarka Obradovića i od sada će biti samo potpredsjednik vlade. Milutin Mrkonjić i Oliver Dulić će se baviti svojim ministarstvima, ali su podelili resore energetike i rudarstva. Milan Marković je pored državne uprave i lokalne samouprave dobio sektor ljudskih i manjinskih prava, a Srđan Srećković će se osim dijaspore umjesto Bogoljuba Šijakovića baviti i verama. Novi šef poslanika G17 Plus i Ujedinjenih regiona Srbije, Mlađa Dinkić, kaže da će Kalanovićeva biti zadužena za privredu. Ja sam je zamolio da se vrati u vladu. Ona je tog dana donela emotivnu i moralnu odluku, jer zbog nepravde, da kažem iskreno, koja je meni napravljena. Međutim, jedno su emocije, drugo je racionalnost. Ja sam je zamolio pre nekoliko dana da ona bude vođa našeg tima u vladi, upravo zbog tog njenog morala koje je tada iskazala, zbog stručnosti koje ima i zbog energije koja može da zameni moju energiju u vladi. Kao što ste čuli, novi ministar za kulturu i telekomunikacije je
Predrag Marković. Ako se sećate, Predrag Marković je nekada bio i predsednik Skupštine Srbije, u nekom trenutku i VD predsednika Srbije. Zanimljivo je da nikom tada nije palo na pamet da prelista njegovu biografiju i zašto je prirodnije da VD predsednika Srbije i predsednik Skupštine nema fakultet i da mu je zanimanje državnik i zašto to tamo ništa ne fali, nego tek sad kad je ministar telekomunikacije. Predrag Brujila. Kandidat za novog ministra kulture, informisanja i informacionog društva Predrag Marković nema završen fakultet. To sazna i prenosi List Press. U zvaničnoj biografiji navedeno je da je studirao Fakultet političkih nauka i usavršavao istoriju i kulturu u Madridu i Barceloni. U polje zanimanje napisao je državnik. Marković je juče potvrdio da nije diplomirao i da je fakultet napustio posle 6 godina studiranja, jer, kako prenosi Pres, Markovićeve reči, nije hteo da polaže predmet samoupravljanja. Prošle nedelje, negde u ovo vreme, premijer i novi ministar financija, Mirko Cvetković, izgovorio da se danas za prevremene izbore zalaže samo onaj koji neće otvoreno da kaže da je protiv Evropske unije. Dan kasnije je Srpska napredna stranka predložila kompromis i, kako oni kažu, ustupak Srbiji, čekaju 21 dan da kaže vlast da li je spremna da se dogovore o tome kad se raspisao prevremeni izbori i da se eventualno odlože najavljeni za 16. april, predlog broj 3. Moj stav je da vi imate jednu retoriku i imate iza te retorike neke akcije. Ako pogledate retoriku koja kaže mi smo za Evropsku uniju, onda se ja pitam, kada bi recimo razmišljao šta je to što mogu da uradim, a da onemogućim evropske integracije, a da ne pomenem Evropsku uniju, ja bih rekao, nema bolje od raspisivanja izbora sad. Dakle, jedna retorika, mi smo za Evropsku uniju, uz istovremeni zahtev za raspisivanje izbora, govori o lažnoj retoriki. Mi odustajemo od mitinga, oni raspisuju vanredne parlamentarne izbore krajem novembra. I mislim da bi građani Srbije shvatili da se radi o ozbiljnim ljudima. Pomenute proslave 20 godina 9. marta, Vuk Drašković se pojavio na Trgu slobode. Iznenađujuće je bilo, dakle, kao što je malo prigovorila Vesna Pešić, da se 15.000 ljudi okupilo i ovaj broj, kažu novine, da je tamo bilo oko 2.000 ljudi i to je malo bio neki utisak. A hajmo da vidimo šta je tom prilikom rekao Vuk Drašković, predlog broj 4. Oni će kažu stinopor, da podmetnu pod jedan organ, da im se taj organ ne bi prehladio. I tako će, kažu, pobediti 9. mart. Kakva banalnost i kakav duhovni pad. Na mesto broj 5 isto pomenjeno saslušavanje predsjednika Nove Srbije, Velimira Ilića. Povod je bio hapšenje Branislava Jocića, direktora Puteva Srbije, i sumnje da je bilo zloupotreba. Hajmo da vidimo kako komentariše ovo saslušanje predsjednik Nove Srbije, Velimir Ilić, predlog broj 5. Ovde je činjenica i bilo kršenja zakona. Ja kad sam video neke papire, smatram da je imalo prekršenja zakona, ali vidjet ćemo istraga što će pokazati i šta će sud odlučiti. Bilo je sve okej, okay, popričali smo na tu temu, ali nije lepo, mislim, da se, evo, bio sam ipak predsednik jedne parlamentarne stranke, da dođem, dajem izjave, da vidimo da li će neko za Nuba Invezu da izjavu, da li će neko dati izjavu za satelit. Da li želimo konačno ko feče da saznamo, bre, ko donese te pare, ko ih odnese, i ko nije kriv, ni luk jeli, ni luk mirisali, to kaže naš narod. Prema tome, nije to lepo.
Nataša Kandić bi takođe uskoro mogla da bude saslušana i na sudu. Dakle, tužilaštvo za ratne zločine najavilo je tužbu zbog, kako kažu, klevete koje je iznala u emisiji Kažeprst. Gledamo jedan deo, to je na mestu broj 6. Nataša Kandić je u Kažeprstu B92 rekla da tužilaštvo i policijska jedinica koja štiti zaštićene svedoke maltretiranjem pokušava da ih odvrati od iskaza. Oni ga odvraćaju i stalno mu govore: ma, doći će trenutak kad ćeš ti da prestaneš da sa time baviš, kad ćeš ti da pokreneš list i drugačije. Evo, dokle ide to maltretiranje? Oni su njemu isključili grejanje. Ali to je jedan sad zatvoreni krug. Oni, na primjer, mu daju novac za život tako na papiru koji on potpiše. Ne može da prebroji novac. Kaže da je poslednji put, pretposlednji put utvrdio da je bilo 5000 manje. Mi smo došli do podataka, naravno nemamo dokaze, ali smo iz nekoliko izvora došli do toga da je za neko oslobađanje uzet neki novac. Znači, to mora da se istraži, to je u okviru tužilaštva za ratne zločine. Onda smo došli do toga da jedan oslobađanje nekog iz pritvora, koji je optužen, koji je osumnjičen za ratne zločine. Da ne biste... Neću da pominjem, dobro, zato što, evo, još uvek čekam da neko nešto preduzme tim povodom. Idemo na mesto broj 7. Dakle, takođe pomenuto večeras na mesto broj 7 u nedelji obeležavanja godišnjice od ubistva premijera se javio tužilac da kaže da će biti saslušan Vojko Koštunica. Jedan deo javnosti se pita zašto je izabrana ova nedelja, nije ni mogao to tužilac da uredi bilo kada, a juče, kao što znate, Vojislav Koštunica je sazvao vanrednu konferenciju za štampu, predlog broj 7. Koštunica će biti saslušan u vezi sa ispitivanjem političke pozadine atentata na Đinđića, kaže tužilac Miljko Radisavljević. Hoće li tada biti objašnjena veza između pobune JSO-a i podrške Vojislava Koštunice? To je... Prvo, da znate, ja dalje na takva glupa pitanja ne želim da odgovaram, vaše pitanje izuzetno glupo ili je zlonamerno. Treba da se ispita politička pozadina, bilo čega ako politička pozadina postoji. Samo ja mislim da ta politička pozadina nije u ataru Demokratske stranke Srbije, opozicionih stranaka u ono vreme, nego se nalazi u ataru onih za koje svi znaju da su sa kriminalcima šurovali, da su posećivali njihove kuće, da su šmrkali crtu zajedno s njima. Svedočili smo pred specijalnim sudom, odgovarali na novinarska pitanja, ponižavali se na poligrafima laži, dok je on kao Buda sa trona na koji je došao Zoranovim ubistvom činio sve kako bi se obračunao sa svakim čovekom koji je želeo istinu o Zoranovoj pogibi, koji nije dozvoljavao njemu da nametne svoju lažnu istinu o tome, sa svakim čovekom koji je bio angažovan u hapšenju Zoranovih ubica, u pisanju optužnice protiv njih ili u sudskom postupku. Došao je kraj tome. Na osmom mestu, 8 godina kasnije, gledamo šta kaže supruga ubijenog premijera Zorana Đinđića, predlog broj 8. Evo, prošlo je 8 godina, ne znam da li treba da čekamo još narednih 8 godina, ako bude to bilo brže, bit će bolje svima nama, ali opet i sa odgovorom od tog pitanja, lično, mi kao porodica ništa ne dobijamo. I na poslednje mesto za ovu nedelju, protekla nedelja je najposećenija stranica na YouTube-u. Snimak okačen 5. februara ove godine, miting Srpske napredne stranke. Hajmo da vidimo zašto je to najposećenije, predlog broj 9. Samo uporno! Nazadna, ovo!
da traje 150 godina da bi čovjek iskoristio sve svoje mogućnosti da živi u sreći. These stones remind me of past God. These stones of pleasure and much fun. These stones of beautiful romance. These stones of joyful dance. Izvolite, dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Srđan iz Crvenke. Izvolite. Želim da glasam za predlog broj 3. I teo sam da vas pitam, je li ovo bilo večeras emisija u vezi zašto su potrebni izbori ili vraćanje u prošlost? Kako ste vi razumeli? Pa, vraćanje u prošlost, pravo da vam kažem, ja sam otac dva sina, mene zanima budućnost, a ne prošlost. Dobro. A jer vi vidite budućnost u izborima? Da. Sad, dobro. Sad ću vam navesti samo jedan primjer, pošto potičem iz Kulske opštine, u Kulskoj opštini privreda propala sva. Znači, samo ćemo nabrstiti 4-5 giganata koji su propali. Jedna čuvena Istra, Kožara, Štofara. Dobro, dobro, u redu. I šta će da ih oporavi? Kako će prorade opet? Nova vlast koju vidim u Srpskoj naprednoj stranci i na čelu sa Tomislavom Nikolićem i budućim predsjednikom Aleksandrom Vučićem. Dobro. Hvala vam. Izvolite, dobroveče. Halo. Izvolite. Gospođo Olja, nisam dovršila pa sam ponovo na vezi. Kako niste dovršeni kad se niste nijavljeni? Halo. Evo, sad sam upravo razgovarala. Ništa. Znači, da pozdravim gospodina Vučića. Dobro. I da kažem, da pitam... Ne, nego da kažete šta je najjači utisak. Najjači utisak je broj 3. Dobro. Tako je, hvala. Dobro. I želim da pitam da li je istina da se u Beogradu gradi najskuplji most na svetu. Dobro. A sad ja vas da pitam, recimo, kad ovi... A evo, izvinite, samo nešto. Ja vidim da ste vi vrlo subjektivni, iako ja očekujem da vi kao voditelj budete objektivni. Ma vi znate da, to, da vi to očekujete ja iz 20 godina od mene, ali to se nikad desiti neće. Molim? Pa 20 godina vi to očekujete od mene i nema šanse. Neću biti nikad objektivno, tako ajdemo da se pomerimo sa tim makar. Dobro, ali dobro. Možemo da se pomerimo sa tim. Da se ja pomerimo pravo, sa tim. Ako sam uključena da vas pitam nešto. Dobro. Hvala vam najlepše. Želim da vas pitam, da li ste svesni vi kao predstavnik vlasti i ova vlast. Ja kao predstavnik vlasti. Jednostavno, mi više ne možemo da živimo ovako. Znam, da nego samo promene. Da vas pitam nešto. Ako ne možete živjeti tako, kako onda vi reagujete kad vam kažu, e dobro, nećemo 16. aprila, nego ćemo neki drugi dan? Kako taj bes obuzdavate na datume koje vam odredi Tomislav Nikolić? Gospođo Olja, ja stvarno ne mogu da razumem da ste vi toliko uporni i istrajni u svim tim vašim pokušajima da... Ne, dajte odgovor, sad nemojte vi mene tumačite, nego šta je odgovor? Odgovor? Da vam kažem nešto. Gospodin Nikolić i gospodin Vučić su tako jasno iskazali zbog čega je to urađeno. A zbog čega? Da mi... A zbog čega je urađeno? Da mi ovaj narod... A kažite mi zbog čega? Dajte, molim vas. Ja nisam razumela, a vi ste razumeli tako jasno, pa mi recite, zbog čega je otkazan miting? Miting? Miting, da li je miting otkazan? Miting je samo, taj otkazivanje tog datuma, koliko sam ja shvatila, je samo pokušaj da se ovoj vlasti pokaže koliko je ovaj narod izmučen i koliko ne možemo više ovako da izdržimo, ne možemo više ovako da živimo. Dobro, to je jasno. Hvala vam, prijetno. Prijetno. I don't care for past. Life is going fast. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ja se izvinjavam, Slađana Jovanović. Pozdravljam sve u studiju, a posebno gospodina Aleksandra Vučića i
da nam je još jednog takvog, sretna bi nam zemlja bila. A šta je najjači utisak? Najjači utisak je broj 3. Znači, zamolila bih vas da me ne prekidate još par sekundi. Znači, zovem iz Bečeja i želim da kažem da u Bečejskoj opštini Srpska napredna stranka ima veliku podršku. Ceo opštinski odbor na čelu sa gospodinom Vukom Radivojevićem i da ima puno članova i da je svakoga dana sve više. Hollywood 1940, Broadway film hit with its true strength to put me back in a good mood for emotion. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Izvolite. Kao prvo glasao bih za predlog broj 4, beton. Mislim, smatra da je veoma duhovit. I kontrateža ovom predlogu bi mogao biti članak u presu kako je Vuk pojeo svoju djecu. To je totalno ospa njegove stranke. Mislim da zaslužete svako priznanje jer večeras imate izvanredne goste. To je najveće srpske evropejice, odnosno slične ideologije. Vučić bi mogao biti glavna perjanica. I s obzirom samo ovo da kažem, da je bilo reči o Haškom tribunalu, pa da uoči to često spominjanje gospođe Kandić u Haškom procesu u negativnom kontekstu, neko ko dovodi svedoke optužbe pa ih instrumentalizuje raznim pritiscima, pa tu je i knjiga doktora Šešelja, afera Krtkovci i ustaška kurva Nataša Kandić. To znači neki njen komentar. Stojite, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Pozdravljam sve žene u studiju, sve ste u pravu, ovi političari ne znaju šta rade i nijedni izbori neće nas dovesti do cilja, privreda i ekonomija propada, a oni samo gledaju svoje... A šta je najče utisak? A utisak je broj 7 i 8. Ne može 7 i 8. Pa onda 8. A što baš 8? Pa, na kraju treba da se sazna istina zašto je ubijem naš predsjednik. Dobro, hvala, prijetno. Prošli ovaj radikal, to nije. Izvolite, dobro večer. Hvala, dobro večer. Izvolite. Pozdravljam vas, gospođu Kandić i gospođu Pešić. I glasam, sad ne znam šta, ali glasam za predlog, mislim da je 7, istina. 8, dobro. Jeste, da, istina. Pa sad, da li će se pronaći istina o, nažalost, ubistvu najboljeg do sada predsjednika. Premijer. Je premijera, da. Takvog čoveka više nećemo imati, kako je on preminuo, sve ide gore i gore. E sad šta da radimo? E šta da radimo, kažete da, to? E sad jedno pitanje, samo bi jednu konstataciju rekla, ovo o rekonstrukciji vlade. To je jedna... Nemojte konstataciju, recite šta da radimo. Šta da radimo? Aha. Pa šta da radimo? Moramo se nekako boriti... izbori nam se za sada ne trebaju, a čitava vlada to je jedna melodrama, eto to. Melodrama. Hvala, prijetno. Izvolite, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ja sam iz Sombora. Uh-huh. Broj sedam. Uh-huh. Mislim da bi već je vreme, mislim da se taj Koštunica jednom, da se otkrije da je učestvovao on u ubistvu Dinčića. A šta vi mislite, kako je učestvovao? Pa, znate kako, ako su ga podržali crvene beretke, onda... Tu ima nečega zajedničkoga. Njega su podržali crvene beretke? Da. Aha, da, onda kad su štrajkovali tamo na... Uh-huh. Sećamo se toga. Najme, e? Hvala vam, prijatelj. Izvolite, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ja Cvetković iz Kragujevca. Uh-huh. Glasam za predlog broj 3 Boza. Uh-huh. U pozitivnom smislu vezano sa gospodinom Tomislavom, a prethodno bih hteo da pozdravim gospodina Vučića. Dobro.
I samo bih jedno pitanje, ako možete da mi dozvolite, pošto se prvi put javljam u vašoj emisiji. Vi radite u nekom radiju, imate baš lep glas. Ne, radim u radiju, radim u jednoj specifičnoj ustanovi, ali hoću da vam kažem jednu jedinu stvar. Petrificiralo me jedno što me zabolilo, da ne kažem, a to je, gospođa Jelena Trivan, za onu ogrebotinu navodno psa, koja je žena dobila 5 miliona dinara. A druga stvar, ljudi dobijaju za takve stvari koje stvarno ker ujede i tako dalje i tako dalje pod 100-200 hiljada dinara. Odakle vama taj podatak? Imam taj podatak. Dobro, možete, gospodin Milan Marković, Republika. Insider debata. Šta sve ne znamo o ubistvu premijera. Gosti. Dragan Šutanovac. Ivica Dačić. I Nenad Milić. Voditelj Jugoslav Ćosić. Ovo je specijalna emisija televizije B92. Insider debata. Ko je odgovoran za odgovore? Ponedeljak u 9. Mesnata slanina, 355 dinara po kilogramu. Ništa bez Matijevića. 21. maja u Beogradskoj areni. Zabava počinje komunikacijom. Sensation. Ulaznicu možeš kupiti u Telenor prodavnici, a uz nju odaberi jedan od tri bela modela Nokia telefona sa ekranom osetljivim na dodir i popustom do 2000 dinara uz prenesi pakete. Uživaj u hiljadama aplikacija sa Ovi Stora. Pridruži se Belom okeanu zabave i prenesi vest o Sensation žurci. Telenor. Dobre stvari pokreću svet. Koliko god se trudili da planirate svoje financije, uvek su moguća iznenađenja. Planirajte financije i sredite život sa Eurobank Cash Editom, bez iznenađenja, uz fiksnu kamatnu stopu 3 godine. Eurobank EFG, odgovorno uz vas. Nedeljne informativne novine. U novom broju. Srđa Popović. Legija je samo metak. Kapitalizam na prekretnici. Sunovrat neoliberalizma. Čitajte. NIN. Ste stali na pola puta. Cash krediti Raiffeisen banke sa 3 meseca grace perioda i uz vraćanje poslednje rate. Moja kosa je tako beživotna i suva. Kako tvoja izgleda tako zdravo? To nisam ja. To je moja nova Schauma Superfruit Mix za kosu. Inovacija iz Schwarzkopfa. Schauma Superfruit Nutrition. Samo super voće ima svu snagu vitamina. Zato su svi muškarci u tvom redu. Za negovanu meku kosu, nova Schauma Superfruit linija. I za brzo rašešljavanje bez ispiranja, nova Schauma nega za kosu u spreju. Schwarzkopf. Beauty partner izbora za pesmu Eurovizije. Kako je Graza, glavno mjesto našeg okupljanja, odlučili smo malo da je uljepšamo. Inače su velike ljubitelje fudbala i jelen piva, inspiracija je došla sama po sebi. A imamo i žensko društvo. Nabavili smo platno za gledanje utakmice. A napravili smo i teren. Jelen je naše omiljeno pivo. Ja sam Momčilo Đukić iz Banja Luke i ovo je moja Graza. Nema više petljanja sa korpicom punom bakterija ni dodirivanja WC šolje. Korišćenje tak fresh diska je tako jednostavno i higijenski. Sa svakim ispiranjem WC šolja ostaje čista i sveža. A od sada još povoljniji sa duplim dopunama. Lako do posla. Oglasi za zapošljavanje. Call centar za poslodavce. 011-314-8422. Mesnata slanina. 355 dinara po kilogramu. Ništa bez Matijevića. Stigli smo do kraja i evo kažu da nam je ostalo 2 minuta, a običala sam da ću poštujem to vrijeme. Nataša, šta je najjači utisak? Ja ću biti pristrasna. Meni je najjači utisak to ti podaci koje sam ja iznijela i ono naravno što se ne vidi da smo u pokušaju da pomognemo stvaranju odgovornih institucija. Fond za humanitarno pravo još 15. novembra
poslao taj izveštaj tužilaštvu, sudu, ministru pravde, ministru policije i da zapravo niko nije reagovao. Ali evo, ovo je sad reakcija ovih dana. Ali ovo je emisija, a onda u roku od 2 sata je tužilaštvo za ratne zločine reagovalo. A i danas u novinama čitamo da specijalni tužilac Vukčević kaže da su sve komisije to ispitale, da je to jedan vaš lični izveštaj, da nema nikakve istine u tome, da ćete se naći na sudu i da ne može jedan sociolog da vodi... A što treba da se nađe na sudu? Mislim, to je stvarno besmisleno. Zato što je kleveta, zato što je to ozbiljna, ozbiljna optužba, je već reći da je neko uzimao pare da pušta. Da, da, ali molim vas, u tom izveštaju koji je na našem web sajtu, mi smo ga znači sada, on je bio 4 meseca poverljiv, upravo da im damo vremena da oni organizuju sastanak, da onda o tome razgovaramo. U tom izveštaju stoji da sam ja informacije o uzimanju novca za puštanje iz pritvora prvo osumnjičenog u predmetu 37. odred, da sam to došla i rekla tužiocu za ratne zločine. Tu je bio i portparol u to vreme Bruno Vekarić i kada sam ja to rekla, Bruno Vekarić je rekao da je on to isto čuo u Ministarstvu pravde i da je preneo tužiloštvu za ratne zločine. I u čemu je sad stvar? Kako je to klevet? I kako je to da se odjednom ispred tužiloštva javlja jedan tužilac za ratne zločine, ne glavni tužilac, nego tužilac koji, znači, greši. Ja kao sociolog, kao neznalica, znam da ne može da podnese krivičnu tužbu, nego može da podnese privatnu tužbu, ali on kaže krivičnu tužbu. Dobro. Šta je nečetisak? Broj 3. Zbog odgovornog odnosa Tomislava Nikolića prema državi i narodu. A prvi miting ćemo održati već 19. u 12 sati u Čačku. Do 21. do ponedeljka ćemo čekati odgovor režima. Ako ga ne bude, 16. aprila se spremamo u Beogradu. A šta ako dođe 28. Ne razumemo se. Znači, čekat ćete do 21. odgovora. Mi 21. saopštavamo znači, odluku da li je miting 16. I onda vi kažete miting je 16. aprila, dakle, a 28. recimo 28. se vas pojavi i kaže da spisat ćemo izbore. 28. će biti kasno. Ali ako šta, pa kako će bude kasno ako oni kažu da spisamo izbore, šta ćete vi onda na ulici? Šta ćete onda tražiti? Održat ćemo pobednički miting. A pobednički miting? Kako god da okrenete, mi ćemo do 21. doneti odluku. Kako god da okrenemo, ima izlazak tog dana. Kako stvari stoje i koliko je režim neodgovoran, neozbiljan, bahat i osion, čini mi se da će biti izlaska 16. aprila. Ok, najče utisak vesti. Pa, mislim, objektivno, verovatno da je ova rekonstrukcija vlade o kojoj smo mnogo govorili u Skupštini ovih dana možda najupečetljivija, ali ja neću glasati za taj predlog vaš, ja ću glasati za predlog broj 7 koji se odnosi na rasvetljavanje političke pozadine za atentat na premijera Đinđića. Hvala vam najlepše. Nadam se da se ne vidimo na ulici 16. aprila. Sve najbolje. Vidite da ste i vi mnogo odgovorniji od režima. Najjači utisak, protekle nedelje, predlog broj 3. Dakle, nisam razumela da li je najjači utisak to što sam odustala od mitinga ili to što će biti mitinga. U svakom slučaju, Tomislav Nikolić, najjači utisak, protekle nedelje. Sve najbolje.